Dobrodošli u Pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. Na stranicama njenog života podvučene su reči borba, sreća, tuga i bol. Vedra i nasmena, dok na grudima stoji teret života. Rođena je u znaku bika, kroz život se bori kao lav. I tu isplivavaju njene karakteristike, njena empatija i snaga. Ona je ponosna majka dvoje dece. Jednom je rekla: preplakala sam more suza i više ne znam odakle mi iste te suze. A sa druge strane čuje se ono: sve dok si zdrav ti plačeš. Večeras širom otvara prozor istine i vrata zaključanih tajni. Da li je dopustila životu da meša njene karte ili je uzela sve u svoje ruke? Moja večerašnja gošća, bivša i jedina snajka Zorice Brunslik. Negde nameće se jedno retko pitanje: u čijim je rukama njen kanap sudbine? Preko puta mene, Vanja Tutić. Vanja, dobroveče. Dobroveče, Stefane. Veliko ti hvala što si se odazvala mom pozivu. Veliko mi je zadovoljstvo što sediš večeras preko puta mene. Malo možda u nekim drugačijim okolnostima na koje i nismo navikli, ali za sve postoji prvi put. Apsolutno. Hvala tebi na pozivu i kako nekako sam očekivala da će ovo nekad jednog dana da se desi. Bilo je na neki način i neizbežno, složit ćeš se, ali eto tu smo sad pa hajde da promešamo karte sudbine, što si rekao u najavi. Da, pa mislim da su dovoljno mešane i promešane. Ne bih ja ništa tu ni da mešam, ni da delim. Nećemo više da mešamo, što su se izmešale su se. Dosta je bilo. Tako je. Da. Vanja, kako sam te najavio? Pa, pošto smo mi kolege i ja znam kakve su tvoje najave, odlično sam prošla čemu sam se nadala. Šalo na stranu, najava je bila super. Tu imamo svo vreme ovog sveta, što bi rekli, da popričamo o svemu, pa neka gledaoci sami daju svoj sud. Da li imam dovoljno suza još ili sam ih isplakala ili ću ih isplakati, vidjet ćemo. A se slažeš sa tim da sve dok je čovek zdrav, on i plače? Pa slažem se s tim da je empatija danas nešto što je u deficitu, definitivno, a ja empatije imam za sve ljude ovog sveta, pa i za sebe. U najavi sam rekao da večeras otvaraš prozor istine i vrata zaključanih tajni. Koliko je to istina u samoj najavi? Koliko je to istina u tvom životu? Pa pazi, mislim, ja nikakve tajne u principu nemam i na to sam jako ponosna. Ne postoji ništa na ovom svetu čega se stidim, što može neko možda da prikači za mene ili nešto zbog čega će sutra moja deca da okreću glavu od toga ko im je majka. Vrlo sam svesna, stojim sa obe noge na zemlji, tako da u principu tajni nema, postoje samo neke istine i neke neizbežne teme kojima ćemo se ti i ja večeras i baviti, ako se ne varam. Znaš šta je sramota? Naravno, to svako treba da zna. Kad si shvatila šta je sramota? Pa, kroz ceo život nailazim na ljude koji možda ne znaju šta je taj pojam, ali šta je sramota? Pa mislim, mene je svaki dan sramota tuđe sramote, da se ne lažemo, kogod da je u pitanju, ali ne znam šta bih odgovarala, znam šta hoćeš da čuješ, ali šta je sramota, nažalost, vidimo svaki dan. Misliš da se susrećeš svaki dan? Pa mislim, naš posao je takav, složit ćeš se. Mislim, mi u ovom svetu show biznisa negde i nailazimo na neke stvari koje su, što bi ovi mladi rekli, cringe, tako da sve je to sastavni deo života i sramota na kraju krajeva. Da. Vedra i nasmijana dok na grudima stoji teret života. Jel zaista na tvojim grudima stoji taj teret života? Pa znaš kako, mislim, ne gledam sebe kao neku, uslovno rečeno, ni mučenicu, ni žrtvu. Ja sam svaki svoj teret sama nosila, sama sam donosila odluke u svom životu. Neke su bile pametne, neke nisu. To je sve okej. Teret više nemam, hvala Bogu, imala sam ga, više ga nemam i jako sam ponosna na to. Znači, teret stavljamo negde u pluskvamperfekat, a? Tako je. Jel da? Tako je. Da. Mislim, ovi sitni tereti svakodnevnice, to je nešto što je normalno i što nas negde i pokreće, tako da je to skroz u redu, ali neke velike terete, hvala Bogu, oni su već iza mene. Jesi ti žena koja često razmišlja
razmišlja o svojoj prošlosti, o svojoj budućnosti ili negde živiš samo za tu sadašnjost? Ja u principu živim zaista za sadašnjost. Ja, kao što si rekao na početku emisije, sam bik u horoskopu. Ja sam vrlo jedna racionalna osoba pre svega, pogotovo kada su drugi ljudi u pitanju. Smatram da nikad nikoga nisam svesno povredila niti mu podmetnula nogu, što je za mene nekako i najbitnije. Ne bi mogla da živim s tim, da znam da sam nečim doprinela da neko nešto loše prođe u životu zbog mene, što na neki način za sebe s druge strane ne mogu da kažem u očima drugih, možda da li su to činili, ali živim za budućnost. Prošlost je prošlost, zato je i tamo. Ali si ona žena koja planira dosta unapred? Ne. Ja mogu da isplaniram da izvineš do preko sutra i to je to. Zaista da se bavim planiranjem kad ću da živim onda. Znači nema ono za 5 godina ću ovo, za 10 ću ovo? Po te neke načelne stvari, da, eto, voljela bi za 5 godina ovo ili ono, ali to nije nešto sad za šta ja živim svakodnevnicu. Moja svakodnevnica je bukvalno svakodnevnica i to mi je nekako da uživam u trenutku. Jer niko od nas ne zna koliko će vremena provesti na ovom svetu. Mislim, sad ne bih da zvučim patetično, ali mislim na kraju krajeva svi znamo, život ovako može i da stane i može i da živiš i 100 godina, tako da svaki trenutak želim da iskoristim da u starosti, Bože zdravlja, mogu sa svojim dedom sutra da sednem i da kažem ja, što je to bilo, jel se sećaš? To je lepo. Da. Ko sedi večeras preko puta mene? U stvari, ko je Vanja Tutić? Sedi Vanja Tutić, majka 2 dece, koleginica, prijateljica, ćerka, osoba koja ima srce za sve ljude, neko ko udignute glave ide kroz život, koji prihvata sve svoje greške i ne stidi ih se. Mislim, nekih se naravno i stidim, svi mi imamo nešto u životu čega bismo se stideli, ali da, sedi jedna normalna žena pre svega. U samoj najavi negde poslednja rečenica je u stvari i upitna u čijim rukama je njen kanap sudbine i nećemo sada govoriti o tome, a to pitanje ću ti postaviti na kraju emisije. Jel može? Dogovaram. Iako već znam odgovor, ali izvolim. Pa ja želim da čujem i ja, a i gledalci koji prate našu televiziju i moju emisiju. Vanja, jesi spremna da razgovaramo o tvom životu, da razgovaramo negde i o toj prošlosti i o sadašnjosti, a možda i o budućnosti? Pre svega moram da ti kažem da imam tremu. Mislila sam da neću imati, ali ja kad uđem u ovaj studiju i vidim tebe preko puta mene, ti više nisi moj kolega Stefan, ti si za mene voditelj ove emisije u kojoj svi rone suze, tako da eto, vidjet ćemo da li ću ja da se upišem na taj spisak i spremna sam, da. Veliko ti hvala na tome, nećemo sa tremom, idemo da uradimo jedan fin intervju, pa i da te možda publika bolje upozna i verovatno i hoće. Hvala, Stefi. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Vanjom Tutić. 4. maja 1984. godine u Sarajevu rodila se Vanja. Jeste. Jesu roditelji odmah znali da ćeš da se zoveš Vanja? Mama je znala. Znala je? Da. Stvarno? Da. Nije bilo još kao može Milica, Petra, Sofija? Bilo je Petra, bilo je Nika, ali Vanja je ostalo i nekako hvala im. Mada su ima 2 imena lepa, ali Vanja sam. Vanja. Da. I osjećaš se tako kako se zoveš? Tako je, pa da. Da. Specifičnost dan kada si se rodila je i dan godišnjice. Tako je, maršala Tita. Tad je to sve još bilo sveže. Mislim, ne znam sad da li su smeli da se vesele ili ne, mislim da su smeli. Ali eto, mislim, upečatljiv datum, pogotovo kad pričam s nekim starijim, pa kao kad si ti rođena, kad je Tito umro, oni odmah znaju koji je datum u pitanju, tako da, zanimljivo. To ostaje nekako onako upamćeno. Ne može se pogreši. Ne može. Da. Otac Edo, majka Davorka. Tako je. Je li tako? Tako je. Ti si jedinica, nemaš ni brata ni sestru. Nemam, ali generalno, mislim, dotaći ćemo se toga svakako, ali mogu i odmah da kažem. Ja sam odrasla faktički sa mojom braćom od tetke, znači s Vukom i sa Stefanom, tako da ja nikad nisam imala osjećaj da sam jedinica zaista, jer sam uvijek imala 2 brata s kojima sam zaista bliska i dan danas tu smo jedni za drugi. I oni su mi zaista možda i pored roditelja najveća podrška. Ali rođenih nemaš? Nemam. Da. I kažu da kada je neko jedinac, to jest jedinica, da uvek postoji negde ta neka žal i uvek postoji neka praznina koja boli kao ljudsko biće. Ja nisam to imala, nisam imala zaista taj problem. Mislim, sad ne bih da nešto
sad pravim što nije. Nisam imala nikad bol, nikad nisam imala, pogotovo što su uslovi, moja majka je oca napustila i nekako nije želela ni sa kim drugim da pravi decu, jer je kao, eto, i to sam ja, takva kakva sam, ona mene želi takvu i ona ne želi dalje. Meni ta njena logika, iskreno ti kažem, nikad nije bila jasna, ali razumem je sad kad imam ove godine, razumem je, možda se ni ne slažem s njom, ali tako je ispalo kako je. Šta, mislim, to je život, što bi rekli. Jesi ti dete iz ljubavi? Pa jesam, da. Pa jesi ili jesi? Pa, voljela bi da to mogu da kažem sad onako sa nekim možda osmehom na licu, ali taj brak se zaista brzo i završio, brzo je i počeo. Mama je bila mlada, zaljubljena, moj otac biološki je bio jedan naočit sarajevski šmeker i dan danas je šmeker sa svojih 70 i kusur godina, tako da ne mogu majku da krivim što se toliko zaljubila, ali eto, mislim, brzo je srećom shvatila da to nije za nju, pa je u 9. mesecu rešila pred porođaj ili u 8. da samo pobegne, da ode kod svojih roditelja nazad. Oni su se venčali, oni su bili u braku. Je li tako? U braku su bili koliko dugo? Pa bili su oko godinu, dve, tako nešto, da. Da. Za tih godinu, dve, koliko god, oni su mogli da se upoznaju donekle, je li tako? Pa mogli su, da. Ali su bili mladi. Koliko je mama imala godina? Pa mama je tad, boga mi, pa nije sad bila baš klinka, imala je oko 27 godina kad me rodila. To je već, da. Mislim, normalne godine, jel? Tako je, završila i fakultet i počela i da radi. Tako da, da, to je već neke godine blizu 30. Nije baš ni toliko, da. Tvoja mama ostaje u drugom stanju. Tako je. Ali ajde pre drugog stanja da te pitam kako su se slagali tvoja majka i roditelji tvog biološkog oca? Pa moj deda Advan Hozić, on je spisatelj, bio jako poznat pesnik bosansko-hercegovački, čak su njegovu lektiru, sad ne znam da li i dalje posle deca čitala kao što je Branko Ćopić bio kod nas, to je taj neki pravac književnosti, partizanski da kažem. On je bio divan čovek, ali je bio onako u senci te svoje supruge Cice, ona je Šumadinka, i ona je onako bila poprilično, ona je skončala svoj život tako što je polomila kuk, jer je onako bila pod stare dane poludela, jer je izgubila ćerku. I onda je pala, slomila je kuk, njoj, na primjer, niko u toj zgradi nije želeo da pomogne, iako je zapomagala. Mislim, šta ja dalje da kažem o tome, mislim. Žena je bila, šta da ti kažem, obuče hula hopke na -10 i izađe po Vase Miskina, sadašnjoj Ferhadi, da se šeta. Prosto izgubila je dete i to je na nju ostavilo dubok trag i od tad nije bila svoja. Tako da i moj pokojni deda skončao, da kažem, u toj nekoj, iako umro posle nje, nije bio srećan. Ta žena je baš zavila u crno dosta ljudi oko sebe. Zašto je tvoja majka ostavila tvog oca? Pa zato što nije mogla da trpi očigledno neke stvari koje neke žene možda trpe. Ja sam joj zahvalna na tome jer Bog zna kako bi moje odrastanje izgledalo. Možda bih ja gledala neko nasilje u kući ili šta već da ona to nije prekinula na vreme. A je li bilo toga? Pa ja mogu da nagađam, ali ne mogu sa sigurnošću da kažem. Sigurna sam da je bilo. Da li si nekada sedela sa svojom majkom i razgovarala otvoreno kao majka i ćerka na temu? Ja mislim da moj otac u to vreme bio jako poročan i da se to njoj uopšte nije dopalo. Nisam sigurna ni koliko ona stigla njega dobro da upozna pre nego što su započeli zajednički život i zapravo dobili dete. O tome se radi. Onda ti kad se zaletiš, a ne upoznaš tu osobu, onda to može da se desi upravo da rezultira brzim razdvajanjem, što je u njenom slučaju bila zaista sjajna odluka. Da li je tvoj otac bio alkoholičar? Da, voleo da pije. Ona to nije mogla da podnese? Nije. Nije mogla ni da ispravi taj njegov porok? Pa nije. A nije se ni trudila? Pa možda verujem, znajući moju majku da je razgovarala, sigurno je skrenula pažnju, ali nije rezultiralo. On je danas čovek koji ni ne pije ni ništa, znači on danas, pretpostavljam, nema nikakve poroke, ali tad u mladosti je bio katastrofa. Iskreno ti kažem, Stefane, on mi uopšte nije tema o kojoj ja i razmišljam i koja me prolazi kroz glavu. Kako ti nije tema otac, kako nije tema tvoj biološki otac? Pa nije mi tema zato što sam ja imala svog oca ceo život, Aleksandra, koji je, kako kažu, očuh. Mislim, ja ne volim da ga nazivam očuhom. On je čovek koji je meni pokazao svu ljubav ovog sveta. Moja majka je s njim od moje 5. 6. godine. Ceo život su zajedno. To je čovek koji, kad mu je majka poginula,
Evo, mislim, ovo možda će nekom da zvuči patetično, ali lift se otkačio, 10 ljudi je bilo u liftu, samo je ona p***nula. On je skrio prstenje s njene ruke, prodao da bi meni kupio udžbenike za školu. Mislim, šta reći o takvom čoveku? To je čovek koji u nedelju dana izgubio i oca i majku. Tako da ja njegovu ljubav ne mogu da merim. Mislim da me niko na ovom svetu ne voli kao što me on voli. Mislim, dobro, ne računam mamu, naravno. Tako da to je jedan čovek, kapa dole i to je to. Da li ti voliš svog oca? Ne. Ne volim ga. Nije to ničem zaslužio, on moju ljubav apsolutno ne zaslužuje. Zašto bi ga voljela? A čime je tebe povredio tvoj otac? Povredio me nakon što smo se sreli tih 18 godina kad sam imala. On je mene, pošto on se bavio isto umetnošću, on je bio komesar za to bijenale, to je taj neki umetnički pravac, ne znam, ja sad da ne lupim nešto pa da mi ljudi zamere. On je mene zaposlio u tom muzeju savremene umetnosti, ja sam to radila, mi smo se jako zbližili. On je meni probudio tu emociju ćerke prema ocu, da bi onda njegova supruga, tadašnja, pretpostavljam, samo to nekako uspela da ga odvrati od mene. I on je prestao da se javlja. Onda je napisao knjigu u kojoj spominje sve ljude iz Sarajeva u to vreme. Zabrinuo se čovek šta je s njima. Niti je spomenuo mene, niti je spomenuo mog brata, njegovog sina iz prvog braka Maksima. Mene to toliko iznerviralo, sad bila naložena klinka od 19 godina. Ja sam napisala ovoliku recenziju ispod tog teksta tad na internetu. To je ono vreme MySpace-a otprilike. I on se naljutio zbog toga i precrtao me. Vi nemate danas nikakav kontakt? Ne. U izvodu knjige rođenih? Piše njegovo ime. Jesi ponosna na to? Ne. Ja gde mogu uvek kažem ime moje majke, Daborka, ali mislim, ja ne bežim od toga ko mi je otac, daleko od toga, ali jednostavno ne zaslužuje nikakvo poštovanje s moje strane. Kada bi te danas pozvao i pitao za pomoć, da li bi pristala da mu pomogneš? Pa bi. To je moj otac na kraju krajeva. Tvoje odrastanje je sa tvojom mamom. Tako je. I koji još bio tu? Dok je bila živa moja baka. Baka. I posle i moj očuh Aleksandar. Dobro. Ali dok nije stigao otac, ti odrastaš sa majkom i bakom. I sa bakom. Je li tako? Tako je. Da. I kada kažem tvoje detinjstvo i kada se setiš svog detinjstva, kako bi ga opisala? Divno. Baka je bila jedna najbolja osoba na svetu. Ona je mene 2 puta godišnje vodila i zimi i leti na more, vozom smo išli. Ona je bila jako stroga, ali mi je žao jer je bila je jako bolesna. Znači, bila je jako bolesna, imala je a u tom momentu je bila i mi nismo mogli da je pomognemo. Jer je u tom trenutku bilo nemoguće. Mislim, ja sam tada bila dete, imala sam 8 godina. Bilo je gotovo nemoguće prebaciti bolesnika iz jedne države u drugu državu i tako dalje. Ona je umrla u tom selu na Trebeviću, gde je prvobitno i sahranjena, ali smo mi naravno posle ekshumirali njeno telo i prebacili je pored dede na čuveno groblje Bare u Sarajevu, gde je imala svoje grobno mesto, tako da, eto, žao mi je što možda nisam imala vremena da joj kažem koliko je volim i koliko mi je značila i koliko me je oblikovalo i ta njena strogoća, plašila sam je se, znači, nikog se ne plašim kao što sam se plašila nje. Ona je negde bila isto takođe bitna figura u tvom odrastanju, je li tako, pored tvoje mame? Tako je. A da imaš priliku, šta bi danas rekla svojoj baki Marici? Rekla bi izvini bako što nisam možda imala više godina i više neke moći da ti pomognem, prosto nisi zaslužila da umreš na taj način. Eto. A tvoja majka ima rođenu sestru? Tako je, Miju, moju tetku. U kakvim si odnosima sa svojom tetkom? Najboljim na svetu. Ja se nekad zezam da je me tetka rodila pa da su me podvalili. Pa kažu da su tetke druge majke. Jes. Tetku volim zaista beskrajno mnogo. Ne znam šta bih rekla. Mislim, ja nekako kad razmišljam da će svi oni jednog dana da odu, jer nisam ni ja više, što bi rekli, klinka, to mi... Tad, na primjer, kad razmišljam, nekad mogu da zaplačem, jer kad pomislim da njih nema, znaš, to su ljudi kojima prvim kažeš šta je neki problem i oni ti uvek kažu najbolji savjet šta da radiš. Eto, ali samo neki redom, što kažu. 1992. godine, nekako godina, pa mogu da kažem i
Teška godina. Pa jako teška. Tako je. Jako teška, a možda ima i neki značaj u svemu tome dobar. Seliš se za Beograd? Da, selim se za Beograd, počeo je u Sarajevu i onako ja sam ostala u središtu svega toga. Jel se sećaš, Vanja, tog trenutka, tog dana kada se ti seliš za Beograd? Pa sećam se tog dana kad se selim. Prvo, meni je trebalo dosta da ja skontam šta se dešava, jer sam bila mala, imala sam 7 godina. Ja znam samo jedno jutro da sam vidjela da me majka nije probudila za školu i objasnila mi je da se dešava nešto i da smo svi u opasnosti, ceo grad i tako dalje. Onda smo mi umeđu vremenu pobegli u drugi stan kod kume, gde za malo prvi put da izgubim život, jer se neki držao na nišanu, ali mama naravno prekrila mi je oči da to ne vidim. To je neki prvi moj šok i susret sa tim nekim, da kažem, oružjem. Tetka nas je pozvala jedno jutro i rekla je, ja imam jednu kartu za poslednji avion koji poleće sa aerodroma u Sarajevu. Poslednji avion? Poslednji, to je takozvani Kikaš, neki ljudi će da znaju o čemu je reč. To je Kikaš koji je poleteo, znači poslednji, u tog momenta kad je taj avion odleteo, aerodrom se zatvara do kraja sukoba u Bosni i Hercegovini i to je poslednji avion. Mislim, to je za mene bilo filmsko, s ove tačke gledišta filmsko, ali tad najtužnije iskustvo u životu. Mi smo došli, sećam se, to tmurno jutro, dolazimo na taj aerodrom, mama naravno, ja, tetka i teča. Čekaj, mama, izvini što te prekidam, mama pristaje da tu jednu kartu da bude tvoja karta. Tako je, da bude moja karta, jer, mislim, to bi na kraju krajeva uradila i ja. I onako dolazimo na aerodrom i tu se nalazi, ne znam koliko je ljudi moglo da stane u taj avion, jer taj avion nije imao sedišta. On je bio teretni avion bez ičega, on je bio za kargo, znači to se prevozilo tokom Drugog svjetskog rata oružje. I mi smo tako sedeli na podu, ali pre nego što smo ušli u avion, mi dolazimo na aerodrom, ja tebi ne mogu da opišem koliko je to ljudi bilo. To je bilo hiljade i hiljade ljudi, znači ti nisi video kraj tim kolonama, ljudi plaču, mislim katastrofa. I sećam se onako, mama me grli, poljubi me, znala je da me neće videti, nije ni znala da li će više živa da me vidi. I onako mi pušta ruku i ja znam, sad izvinjam se. Pušta mi ruku i ja ovako ulazim u avion i kako se penjem, okrećem se ovako i vidim nju, znači kao malu tačkicu ovako da mi nestaje. Mogu sam maramicu dobiti, molim vas. Može. Mogu da zamolim samo za maramicu. Izvini, meni je to stvarno toliko teško. Sve u redu, potpuno razumem i to jeste negde tvoja... Ne, sve u redu, Vanja, sad će neko iz režije doneti. Jesi okej, Vanja? Ma okej sam. Evo, sad će kolega da ti uzmi slobodno i izvini na suzama. Ništa. Izvinjavam se, stvarno. Mislim, mnogo mi je ovo bolna tema. Kažem ti, eto, kao tačkica i to je to. Nisam je videla, ona je ostala prosto zarobljena tu kao i svi ljudi koji su se našli i mi prosto nismo se... Veze su bile prekinute, telefonske, pa se nismo čuli. Za jedno dete od 7 godina koje je toliko vezano za majku, to je bio takav šok. To sam htjela da te pitam negdje. Ti imaš 7 godina, nisi oformljena ličnost. Tako je. Nemaš razvijene vidike i svest o svemu, o životu, jel' tako? Ali ti znaš da svoju majku voliš najviše na svijetu. Tako je. Toga si svesna. Da. Tvoja majka se odlučila na jako veliki korak da tebe pošalje za Beograd kod nekih drugih ljudi, sa nekim drugim ljudima. Ona ostaje tu gde jeste. Tako je. U tom trenutku, kada ti sedaš u avion i kada vidiš da avion poleće, tvoja majka ostaje i negde u glavi ti je ostalo, jel' tako, taj mah rukom. Tako je. Da li možeš možda da se setiš ovog trenutka šta si ti pomislila u sebi? Ja sam bila, Stefane, toliko prestravljena. Ja to tebi ne mogu. Zamisli, neko te totalno iščupa iz nekog života koji je miran, koji je ušuškan, ti si dete, stavite na neki teretni avion, ti ideš, ne znaš da li će da padne avion, da li neće. Mislim, to je stvarno bilo strašno. A Vanja, šta ti kažeš mami? Jel pitaš ti mamu? Ja sam mami... Zašto ti ne pođeš, mama? Zašto idem ja? Ja sam znala da ne može, jer nije prosto ta jedna karta, to je bilo to i to, je nešto tetka ispreko veze sredila. Znači, mama nije, jer mama je htjela opet da ostane i uz baku, da vidim. Stefi, to je počeo, niko nije kontao u tom momentu
da će to nešto da traje, da će to nešto... Ljudi nisu imali predstavu da će to se otegne da traje toliko koliko je trajalo. Ti odlaziš sa svojom tetom? Ja odlazim sa tečinom sestrom i njegovom decom. Njegovom decom, da. Da, u nepoznato. Odlaziš u nepoznato. Tako je. I ti u tom trenutku odlaziš gde? Odlazim taj avion je sletao u Batajnicu na vojni aerodrom. Ja sam bila u šoku, ja sam očekivala kao Beograd, fancy, sad ću ja da sletim, tu je ono, ma kako, mislim nisam ni razmišljala, sad to kažem iz ovog ugla, smešno je kao, slećem u Batajnicu, se stavljaju nas na tenke, ja odlazim bukvalno Surčin, dolazim tamo, mislim, bukvalno dobrodošlica, nikakva, hladni ljudi. Bukvalno kao, toliko trebam da mi budem zahvalna što su mi pružili krov nad glavom i što mi daju da jedem hranu, da ja kao trebam da... Vanja, ti tada odlaziš kod koga? Odlazim kod, neću mu spominjati ime, on je čovek i preminuo, to je od mog teče neki deda od strica, znači totalno je neka priča... Znači ti nikad nisi vidjela te ljude? Nikad u životu ih nisam vidjela. Ti ideš kod nepoznatih ljudi, dete sa 7 godina. Tako je. Da li možeš da mi kažeš, jel možeš da se setiš tog susreta, jel možda se setiš... Pa onako, bilo je tu, moja braća, tetkini sinovi su već bili tu, oni su već otišli. Ja dolazim posle njih možda par dana. Pa onako, mislim, oni su mi se obradovali, mi smo bili srećni što smo zajedno, moja braća i ja, ali ti ljudi, kako da ti kažem, nije, došlo im tu neko dete, verovatno su ih zamolili da me prime, mislim. Gde si spavala, kako si živjela, na koji način, kako su se ti ljudi ophodili prema tebi? Pa, hvala, evo ovom prilikom zaista ako neko od te porodice gleda, ljudi hvala vam, nije lako u to vreme i neimaštine i svega primiti jedno dete koje vidite prvi put u životu, dati mu i da spava u toplom i ja sam tim ljudima zaista neizmerno zahvalna. Ali s druge strane, moj život je bio zaista pakao jer nisam im bila draga, prosto ja nisam bila njima, ja sam svo vreme utisak imala da sam ja tu višak, da ja tu nekom smetam, da ja tu, mislim, bili su vrlo strogi, znači mi dobijemo supu od koprive i krišku hleba ovoliku. I ti ne smiješ da ustaneš od stola kako to, a ja i brat smo pravili nestašluke, pa stavimo taj hleb u rukave, pa istresemo, pa oni nađu hleb, pa nas prebiju, pa mislim, to je bilo ta neka dečiji nestašluci. Ali u svakom slučaju, na kraju dana hvala im jer to je veliki gest bio s njihove strane. Potpuno razumem. Da li si u tim nekim trenucima doživljavala i neke neprijatne situacije? Kako nisam. Možeš da mi kažeš neko? Pa mislim, neprijatne situacije u smislu da dosta su me razdvajali od braće, na primjer. Jesi trpela u tom trenutku? Pa trpela sam, da. Mislim, na primjer, nisam voljela da gledam kad svinje, pa su oni na neki način me namerno stavljali da gledam. Doživljavala sam, što bi rekli klinci, bullying u školi, jer ja sam pričala i jekavicom, ja sam došla iz Bosne i Hercegovine gde se priča i jekavski. Tu sam, znači to je strašno bilo, jer, znate, nisu mene odrasle osobe se šalile sa mnom, nego su to bila deca. Ja sam došla tek u 3. razred u tu školu u Surčinu, gde prosto ceo narativ u to vreme je bio izbeglice, i onda, naravno, trpela sam baš uvrede, mislim, katastrofa. Ali posle se to ispravilo, jer se ja sećam i vraćala sam se iz škole jedan dan. A Vanja, pre škole, da li si ti doživljavala bilo kakvu vrstu nasilja od tih ljudi kod kojih si bila? Pa nisam u suštini doživljavala nikakvo nasilje, ne mogu da kažem. Teča mi je bio kad je došao baš dosta strog, mnogo se stalno ljutio zbog nekih stvari. Mislim da i njemu nije bilo lako, on je isto malo i pio i to. Ali u suštini kad su mi došli tetka i teča, bilo mi je nekako mnogo lakše zbog tetke. Tetka je tu bila kao podrška. Jel tražiš majku u nekim tim trenucima? Kako ne. Pa ja prvo, mislim, sad što kažem, menstruaciju kad sam dobila, ja nisam imala kome da kažem. Ja nikog nisam imala tu. Tetka je radila, teča je radio, ja sam bila sama u kući, majka je bila, baka nije bila tu, možda je već i preminula tada. Postoji nešto što svojoj majci nisi rekla nikada, da možda želiš večeras da je kažeš? Pa, u principu stvarno pričam o svemu, ali ajde sad, pošto si me otvorio i malo sam te neke, što ti kažeš, vrata prošlosti otvorila, hoću da je kažem samo da mi je žao što onog trena kad sam sela na avion, ta mala Vanja, ta devojčica koja nije ni jedan problem u životu imala, tada je jednostavno umrla. Nije više bila.
jer ono što sledi je bilo strašno. 2008. godine upoznaješ svog tadašnjeg supruga, Đorđa. Tako je. Je li tako? Jeste. Gde ste se upoznali? Pa mi smo se upoznali u gradu. Tačnije, verovali ili ne, ja sam sa mojim dečkom s kojim sam to veče planirala da raskinem, došla kod njega da mi idemo na neku žurku koja se desila na Kalemegdanu. I mi smo se tu upoznali, bile su neke stvarno varnice na prvi pogled, međutim, naravno, ništa se odmah nije desilo. Mi smo počeli da se čujemo posle izvesnog vremena, počeli smo se viđamo i nekako baš smo dobro kliknuli na toj nekoj prijateljskoj osnovi, međutim, to prijateljstvo se posle malo više zaletelo u neku ljubav i neku emociju koja se javila. Ko je koga tu smuvao? Pa on je mene smuvao. Na što si ti pala? Što žargonski rečeno. Pala sam na to, verovatno će gledalci da pomisle da sam pala na to sve. Ne, ja nisam zapravo znala, mi kad smo se smuvali, ja nisam znala ni koja je njemu majka, ni odakle on dolazi. Meni su to, upravo taj moj bivši dečko Raša mi je poslao poruku, jel znaš ti koja je njemu majka? Ja rekao, ko? Pa kaže, i sećam se to večer sam se s Đorđem videla i pitala ga, reci mi, je li istina? On kaže, istina je. Šta si ga pitali, je li istina si ti sin? Da li je istina si ti, da je tebi majka Zorica Brunsli? Kaže, istina je. Ja njega nisam mogla povežem uopšte sa pevačicom narodne muzike, jer on bio urban dečko, išao je, izlazio je na elektronsku muziku, znači to nije bilo nigde nikakvih naznaka. Mi sad bolje kad pogledam liče stvarno, ali nije mi bilo na kraj pameti. Tako da eto, mislim, iz tog nekog drugarstva rodila se ljubav. A posle koliko ti je on rekao da je njen sin? Kad sam ga ja pitala, pa posle nekih par nedelja već. Par nedelja? Da. Znači on je to krio od tebe? Nije krio, jednostavno on nije neko bio ko je nekad pričao i hvalio se s tim. Čekaj, vi ste već ušli u vezu? Pa da, ma lažem, nije par nedelja, možda je prošlo par viđanja, da kažem, kad sam ja njega pitala, da. Aha, dobro. Kruna ljubavi tebe i Đorđa su ćerka Maša i sin Đorđe. Tako je. I mene ovo sad stvarno zanima. Otac se zove Đorđe i sin se zove Đorđe. Da. Zašto je to tako? Nekako nesvakidašnje skroz. Pa ja sam prvo želela da se sin zove Konstantin, jer se čak na tu godinu vršilo nešto, ne znam koliko, 100 godina od Milanskog edikta, pa to je bilo veze s tim, ali Đorđe, zato što iskreno, ime Đorđe mi je stvarno jedno od najlepših imena naših, a druga stvar, ja sam mog bivšeg muža toliko volela da, a on je stvarno jedan egoista, i ja sam to prosto uradila jer Zorica je dosta puta spomenula kako mnogo je lepo što se Đorđev deda zove Đorđe, otac se zove Đorđe, Đorđe se zove Đorđe, kako bi bilo divno da se i unuk zove Đorđe. To smo negde, ali žena, ja ne mogu stvarno grešim dušu, ona nikada ništa nije sugerisala i zahtevala. Ona ti prosto nabaci, pusti ti to kao ideju i ti nekako da bi se njoj i dodvorio, ti tu njenu ideju sprovedeš u sopstvenu misao. Ti ubediš sebe da to ti želiš. Pa si ti dodvoravala svoji tadašnji svekrvi? Da, jako. Jesam. Puno pitanja imam ovde. Ajde. Ajde da idemo redom. Ajmo redom. Mnogo toga me zanima. Kako si prošla na porođaju sa Mašom, sa Đorđem? Imala sam oba puta carski rez. Mislim, žene koje su se porodile znaju o čemu pričam. Ali da, ima jedna zanimljiva baš anegdota vezana za moj prvi porođaj. Hoće nam ispričaš? Pa hoću. To je baš zanimljivo. Mislim, nadam se mi Zorica neće zameriti jer mislim ona zna da je to tako i bilo. Uglavnom, mislim, svi znaju da je Zorica, jel te, bila u dobrim odnosima i sa Mirom Markovićem. Mislim, žena je podržavala tu politiku i sve. I Mira i ona su ostale u kontaktu i nakon smrti Slobodana Miloševića i nakon njenog odlaska u Moskvu. I tako čule su se povremeno telefonom i Mira je jednom prilikom, ja sam već bila pred porođaj, pitala Zoricu kad je Snajka, jer se Snajka porodila, kad je termin. I Zorica kaže, pa tamo negde oko sredina avgusta, 19. Kaže ona, jao Zoko, aj molim te nemoj da se porodi 19. Kaže Zorica, zašto? Pa kaže, tad je onaj, da kažem, Bill Clinton rođen, kad bi se Snajka stisla malo da se rodi dete 20. kaže, tad je Slobicin rođendan.
Šta ću ja, stisla se, mislim. Rodilo se dete, Maša i Sloba su rođene istog datuma. Kako si se stisla? Pa mislim, s obzirom da je bio carski rez, moglo je tu da se manevriše. Ja sam već bila, molim vas, samo me porodite, ali eto, prosto smo hteli da ne bude taj 19. A i doktor je rekao, mislim, u principu da je to u redu, tako da, eto, dete se... I tu sam im želju Stefane ispunila. Kada si došla u tu kuću, molim te upoznavanje sa Zoricom Brunslik. Pa ja sam to već jednom prilikom baš pričala, ali sad ću tebi onako malo detaljnije. Ja i Đorđe smo živeli sami u stanu, nedaleko od njih, to je u centru grada, se sve dešava. I ja sam ostala umeđu vremenu u drugom stanju. I sad ja njih zaista nisam upoznala dok se ta trudnoća nije dogodila. Jer, jel te, zašto bi, nema razloga sad da on upoznaje neku tamo devojku sa mamom i tatom, jer prosto takvi su ljudi. Posle koliko ostaješ trudna sa Đorđem? Pa jako brzo, posle 3 ili 4 meseca. Dobro. I zaista to je željena trudnoća. Ja ne mogu da kažem da se to desilo, da sam ja bila... Moja majka htela je da crkne kad je čula da sam trudna. Uopšte joj se to nije dopalo. Prvo nije se dopalo porodica u koju sam došla. Ona malo onako žena ima averziju prema estradi i prema pevačima i to uvek su joj svi... A jesi imala ti u nekom trenutku mišljenje pre nego što si se udala o Zorici? Pa znaš kako, ja sam stvarno njene pesme... svi mi znamo koliko hitova žena ima, znao sam za njene pesme i to, ali nisam imala neko određeno mišljenje o njoj, mislim. Ali sam znala da je velika zvezda i da je zaista jedna od najpoznatijih pevačica kod nas. Tako da, eto, u principu desilo se, saznali smo da sam trudna i Đorđe ih je pozvao da dođu, da nas upozna i da popijemo kafu. I sećam se ja ovako, tad sam bila kratko ošišana, čini mi se tamna, ili plava, čak onako. I Zorica ovako sad ulazi cela pratnja Zoricina i Kemiš Zorica, ćerke i tako dalje. I sad ja onako stojim, gledaj, noge mi se oduzele, neću da te lažem, znači, bukvalno tresem se i ne znam samo da ću joj se obratiti sa vi, da ću... Pošto je mene onako Đorđe dosta naplašio, u smislu, nije on meni rekao radi ovo, radi ono, ali kao rekao je samo ti s njom ono, kako, mislim, on je znao sam ja vaspitana osoba. Što znači naplašio? Ma ne naplašio, nego onako primetila sam ja i po njegovom odnosu prema njima da ima to duboko poštovanje, da svi negde cvikaju. Čekaj, hoćeš da mi kažeš negde u prevodu da postoji procedura ako s njom treba neko da se upozna? Pa, da li to njena deca tako svakom predstave, pa to tako izgleda, ne znam, ali da. Mislim, sad ovih zadnjih godina, ali pre je bila mnogo, zahtevnija za te stvari nego što je danas. Valjda danas malo se i opustila, pa ne znam. Uglavnom, ajde da se vratim na ovo. I ništa je sad Zorica je ušla, mi smo se tu upoznali, ona sećam se pružila ruku, jednu narukvicu, dragocenu mi je poklonila. I rekla je, ja sam tvoja buduća svekrva, ja sam se tu upoznala s njom i ja sad, kao snajka, idem ja sad svima da skuvam kafu. Toga se sećam. I odlazim ja da skuvam kafu i kuvam kafu i donosim joj. I sad ja sam naučena da kafa kad se kuva, malo se odspe, pa se vrati, pa da provri jednom, provri drugi put, da to bude bogato, onaj sos i to. I ja njoj donosim ovako kafu. I sad je moram da demonstriram. Ona je ovako uzela kafu i samo ovako rekla, nije gledala u mene. Majo, i ovako ruku. I sad Maja uzima i nosi i gleda onu kafu, kaže, majko mila, ona pije onu čemerušu bez ikakvog ovog mehurića, bez ičeg, znači... Tako da sam tu prvi put pala na testu. Da. Jesi padala još neki put? Pa sigurno, da. Sigurno. Jako je teško svideti se njoj. Da. Vanja, ti si u toj kući provela svojim suprugom punih... 14,5 godina, skoro 15. Skoro 15 godina. Da. Za 15 godina, da li upoznala si Zoricu, upoznala si Kemiša, pošto to je negde prirodno? Tako je, hvala Bogu. Jer si bila prosto njihova snajka, je li tako? Zorica ima, pored Đorđa, i Zlatu, i Mariju, i Miljanu, je li tako? Tako je. Da. Kako opisuješ tu porodicu? Kako opisuješ njihovu kuću? Postoje i kruže velike spekulacije kada je u pitanju Zorica i kada je u pitanju njena ljubav. Pa znaš i sama baveći se ovim poslom. Spekulacije ima mnogo. Da, slažem se. Pa dobro, ona je definitivno zanimljiva ličnost medijima i
Jel postoje tajne Zorice Brunslik? Pa postoje, svakako postoje. Tu te čeka. Ali ja ih neću reći. Zašto? Pa zato što, šta bi to reklo o meni? Postoje stvarno, Stefane, mi sad možemo 5 pretresa da snimimo. Ne bi bilo dovoljno da ja ispričam te neke stvari, ali mislim da to nije u redu i ja sam opet u toj porodici provala 15 godina. Mi možemo da pričamo o nekim stvarima koje su tebi stvarale nedoumice. Evo, ja ću to s tobom sada razrešim što se tiče Zorice. Pa nedoumice, ali neću pričati tajne daleko od toga. Ali nećeš da otkriješ nijednu tajnu Zorice? Pa neću, zašto bih odavala? Ja se nadam da ćeš ti nju stvarno napokon da ugostiš ovde, pa da ti ona sama otvori dušu. Verujem da ne bi odolela da ti sve ispriča. Misliš? Mislim. Znači, tajne ne želiš da otkriješ? Tako je, nikad. Ali nedoumice, na primjer, dosta se spekulisalo o tome da njena ćerka Marija živi u nekoj trošnoj staroj garaži, kući i da je se ona odrekla, da se Zorica odrekla nje. Je li to istina? Nikada nije istina. Znači, naravno, Maja ima kuću bukvalno pored Zoričine. Mislim čak da je televizija to i snimila jedna. Maja je dobila jako lepu kuću, full opremljenu. Mislim, Zorica je stvarno, Stefane, svakom od svoje dece tu startnu poziciju u smislu krov nad glavom, posao, obezbedila. Znači, oni su mogli da se bave nekim drugim stvarima i razmišljanjima, jer oni su startnu poziciju za svoj život imali. Ona je njima to obezbedila, tako da za to stvarno kapa dole, mislim, a i svesna je da je bilo i u redu da to uradi, ali ne urade to svi roditelji. Neki kažu, imaš 10 prstiju, zaradi sam. Koliko je bila velika ljubav između tebe i Đorđa? Bila je velika. Velika ljubav. Je li tebe Đorđe voleo, ti njega? Volili smo se mi. Ste pokazivali tu ljubav? Da, pokazivali, mislim... Znaš kako, on je ovan, ja sam bik. Taj odnos je osuđen na propast. Znači, mi prosto, niko nikada neće da popusti, niko nikada neće da prvi spusti loptu, kaže izvini. A ja sam postala nesrećna onog trena kad sam shvatila da ta osoba uvek moram biti ja, jer to je mene, moju suštinu je to ubilo. Nestalo je prosto, nestalo je tog poštovanja među nama, nestalo je podrške. Ja sam prestala da se osjećam kao žena. Ja se više nisam osjećala kao žena. Koji su to trenuci kada si ti prestala da se osjećaš kao žena? Pa manjak na kraju, mislim, krucijalno je da ženi udeliš nekad kompliment, da joj kažeš koliko vredi, koliko... Mislim, da se razumemo, ni u poslu, ni u privatnom životu. Meni zaista ne treba da mi neko tapše po ramenu i mi govori bravo. Ja nisam taj tip osobe. Ali kad si s nekim u ljubavi, naravno da je okej, da to volim te ne bude ono, volim te i ja tebe, nego da bude stvarno volim te. Vanja, da li je bilo problema u vašem braku? Bilo je. Kakvih problema? Pa upravo ovo što sam rekla, bilo je dosta netrpeljivosti, bilo je dosta svađa, bilo je dosta situacija u kojima se čovek vremenom istroši i onda ti više iz tih situacija ne znaš kako da izađeš. Šta su bili problemi da bi došlo do svađa, do rasprava? Problemi su bili, mislim, i egzistencionalni, znači bili su zaista u nekim momentima i egzistencija je bila problem. Kako? Znaš kako. I sad je to svim ljudima kako. Pa dešavalo se. Mislim, bilo je perioda kad ja, na primjer, nisam radila, on je radio, ali, na primjer, imao je čoveka koji imao na kraju, ja sam u 7. mesecu u trudnoće morala s njim da izađem iz stana jer su se pojavili neki ljudi koji su taj stan imali pravo i oduzeli su nam ga, to jest njemu. Razni stresovi su mene pratili, neke stvari koje su te prosto razuverile da ti imaš i kakvu sigurnost. Prosto se nismo možda ni ja evo, Stefana, ti kažem da smo se mi možda malo bolje upoznali, da smo se zabavljali možda godinu, dve, ko što to ljudi čine. Pitanje je da li bi se mi uzeli. Ali ja sam jako njega voljela i jako sam bila zaljubljena u njega i eto, ne znam, sada me pitaš što sam ja bila spremna sve to. Ali ti meni sada pominješ egzistenciju i problem sa egzistencijom, a pre 7-8 minuta si mi rekla da je Zorica svako svoje dete obezbedila. Pa dobro, obezbedila, ali to ne znači da će da ide da radi umjesto njih, mislim.
one obezbedile. Bilo je perioda kada moj bivši muž nije pričao sa svojima, kada je dolazilo do svađe, kada mi nismo razgovarali međusobno. Zorica i on nisu govorili? Mi nismo kao porodica razgovarali sa njima. Sa Zoricom i sa Kemišem, tako je. Zašto? Bilo je tih situacija. Pa, znaš kako, sad, toliko je bilo toga dosta u prošlosti. Ali ovako, kad staviš sve na papir i kad pogledaš, zašto ti nisi govorila sa Zoricom i Kemišem? Pa evo, prva neka svađa, da kažem, prvo kad su se naljutili, bilo je, mi smo trebali da se venčamo, to je da se uzmemo u opštini, sad će se bio januar mesec, otprilike ovo doba godine, i mi smo zakazali datum u opštini Stari grad, nikad to neću zaboraviti, i da li Đorđe njih pozva, ne mogu se setiti, sećam se da su bili u Beču ili su trebali da idu u Beč, da rade. I Đorđe im kaže, eto, mi tad, ovo ono, pošto su oni nam uvijek govorili, ma šta ćete praviti svadbu? Ja nas prvim Stefane, ja nisam imala svadbu. Svi, na primjer, kad saznaju ko sam i to misle kao, jao, kakva li je tvoja svadba bila, tu je bilo. Ne, ja nisam imala svadbu. Zašto? Pa Zorica voli da kaže, imao si ispraćaj, dosta ti je. Mislim, stvarno, Vanja? Sad mi je smešno, ali tad mi nije bilo smešno. Izvinjam se što se smejem, meni je to stvarno. Nisu želeli da vam naprave svadbu? Ma nema ko veli, pa pravite svadbu ako imate. Razumeš? Organizujte vi, mi ćemo dođemo ko gosti. Kapiraš? Jesu njene ćerke imale svadbu? Miljana je imala svadbu, jednu onako baš raskošnu. Zlata nije imala stvarno, ne mogu grešim dušu, svadbu. Verovatno će možda poželjeti da je ima, ne znam. Je li Miljana sama pravila tu svadbu? Pa nije, kako? Kakvi ne? Čekaj, ti sad mene navodiš da te pitam zašto ona nije vama izašla u susret i napravila vam svadbu. Pa ne znam, Stefane. Ja stvarno ne znam da ti odgovorim. Kako ne znaš, pobogu? Ona se naljutila jer smo mi odlučili da, znači, se venčamo u opštini. To je datum izabran dok oni nisu u zemlji. Oni su se naljutili jer su kao hteli oni da budu tu valjda u opštini kad se mi venčamo. Želeo tvoj suprug da pravite svadbu? Pa, koliko smo razgovarali tad, da. Pa je pitao svoju majku? Pa da su... Da pomogne? To je vreme neko kad nisam ja toliko učestvovala u tim njihovim dubokim porodičnim razgovorima. Ja sam tek bila tu sveža snajka, došla u kuću, pa neće oni predamnom da raspredaju neke svoje teme i da otkrivaju neke detalje, ako me razumeš. Ja nisam tad još uvek bila dostojna da učestvujem u tim svim njihovim intimnim, da kažem, razgovorima. Kada ovako sve uzmeš ovako na tacnu i kad pogledaš, da li je Zorica bila zadovoljna snajkom, to jest tobom? To jest odabirom svog sina? Evo, mislim, ovo verujem da možda mi zameri, možda ne. Ja mislim da bi Zorica bila najsrećnija odabirom snajke, da sam ja možda bila neko dete iz neke baš imućne kuće, da je ona tu mogla možda da se malo orodi sa nekim ko je malo iz neke priče, ako me razumeš. Ali nije to pošlo za rukom ni sa jednim detetom. Znači, niko od njene dece nije se udavao iz koristi ili iz nekog interesa. Stvarno su svi to učinili iz ljubavi. Znači, i Zlata, i Miljana, i Maja nije udata, ali... Tako da, eto, ali ja mislim da je ona mogla negde da iskori neki scenarij u svojoj glavi, da bi ona voljela da je to neki, bar bio ćerka predsjednika opštine. Mislim, sad ja lupam na pamet, ali mislim da da. Čekaj, ti sad mene navodiš da te ja pitam da li Zorica gleda tu negde materijalnu korist u svemu tome? Ma ne gleda, nego prosto, eto, mislim, Zorica je žena koja ume da iskoristi priliku i sve što je se otvori u životu da negde i za lični prosperitet i za neki, mislim, interes, ali nije to sad da ona koristi ljude. Da li je Zorica Brunslik tebi iskoristila? Sad, mislim, pitanje je da li na mene. Mene nije imala kako da iskoristi, ali ona je mene... Sad ću nju da citiram ovako. Ona je mene ovako vrućila pa me hladila. Pa me vrućila pa me hladila. Što to znači? Pa me digne u nebesa pa me pusti. To je ukratko opis našeg odnosa. Ja znam da ona na kraju dana duboko u sebi zna da sam ja bila dobra snajka, zna koliko sam ih voljela i poštovala, zna koliko sam se dala u tom braku. Na kraju dana ona zna ko je njen sin. Ko je njen sin? Njen sin je
Jabuka majkina. Njen sin je... Stvarno pokušavam da izaberem reči. Zaista. Ne znam da li ću uspeti da ih izaberem. A zaista to je otac moje dece i zaista ne želim da kažem ništa zbog čega ću se sutra kajati i zbog čega će moja deca sutra da gledaju ovu emisiju i da ih bude sramota koji mi je otac. Dobro, dok ti izabereš tu reč, hoću samo da se vratim na još jednu stvar. Kažeš da te hladila, da te grejala, da te podizala, spuštala, ali da odlično zna ko si ti, šta si, odakle si sve ostalo. Vanja, da li te Zorica Brunslik nekada ponizila? Jeste. Kako nije? U kojim trenucima? Pa ona voli da kaže da svako treba da zna gde mu je mesto. Sad ja ne znam nekako... Znaš, ima ona serija Igra prestola, sad ja ne znam je li ona ušla u taj film, pa to... Ali ja nekako sam uvek i znala gde je moje mesto. Ja dolazim iz jedne stvarno porodice koja ima neku ozbiljno korenje i ozbiljan background. Ja sad ne znam stvarno šta je ona to mislila pod tim. I volela bi to jednog dana da je pitam. Nisi nikada pitala? Pa ne, nisam je pitala jer Zoricu jako uznemiravaju teške teme. O teškim temama možeš s njom da razgovaraš jedino kad ona odluči da je za to trenutak. Aha, a da li se ona pita da li je tebi teško kada ti doživljavaš ili bilo ko, u ovom slučaju ti? Ona ima dosta empatije u sebi. Ja ne mogu, ona je stvarno jedna račica, pre svega u horoskopu. Ona jeste emotivna, ali smatram da ona postoji, da kod nje postoji jedna prosto rampa koju ona u jednom momentu kad smatra da će preći tu granicu bolećivosti ka nekom ko nije njeno dete, prosto spusti i to je to. Jesi se osjećala da pripadaš toj porodici i toj kući? Da. Da li si bila ponižena nekada tu? Pa mislim, nisam ja nikad krucijalno bila ponižena u smislu da neko sad mene isponižava, daleko od toga. Ali je bilo dana kad sam ja duboko u sebi se osjećala kao da mi niko tu možda ne želi u tom trenutku dobro. Da sam pravila greške, sigurno sam pravila i ja. Ne znam kakve, ali... Gde je Miroljub u tim trenucima? Pa Miroljub je neko ko je glas razuma, ko je čovek koji staloženo reaguje zaista u svakoj situaciji. Mislim, mi smo dosta puta zaista vodili te razgovore, jer oni onako vole da kad nastane neki problem, da se sedne kao kod svi za sto, pa da mi sad to debatu vodimo oko nečega. To se dešavalo zaista dosta puta. I ko tu vodi reč? Čije je poslednja? I Zorica i Kemiš vode reč. U tim situacijama zaista ne bih mogla da izdvojim nikoga, ali nezahvalno je zaista sad izdvajati da li su to Zorica ili Kemiš, ali da oboje imaju svoje mišljenje imaju, a da ona ume da to sve okrene nekako, da bude vrat i da okrene celu priču nekako na svoju vodenicu, ume i to. Zavisi samo koji scenarij u tom momentu njoj odgovara da se odigra. Ali po tim stvarno ne mislim ništa loše. Ona možda i gleda da to sve bude nekako rešeno na najmirniji način, da niko ne pati, ali nekad su te situacije prosto bile nerešive. Vanja, kroz tvoj brak je vjerojatno bilo i uspona i padova, kao u svakom braku. Da li si trpela u svom braku? Da. Jesam, ali za to sam sama kriva. Šta si trpela? Trpela sam pre svega da se ne osjećam srećno. Mislim, ja to tad, kako ti kažem, meni je to prvi brak, ja nisam imala Zoricino iskustvo da sam, na primjer, pred Kemiša imala nekoliko brakova, ako me razumeš. Lako je biti srećan i prepoznati šta želiš, a ne želiš, kad si se već opekao nekoliko puta i tačno znaš šta te u tom odnosu nervira, smeta, šta voliš, šta ne voliš. Meni je Đorđe prvi muž. Ja nemam to iskustvo da kažem pa ovo mi je okej. Ali da sam se osjećala ovako kao što sam ti već rekla, poniženo, nesvaćeno, nevoljeno, kao da imam grbu na leđima. Milion puta. Jer kad je neko egocentrik, kad je neko egoista, kao što je Đorđe i dan danas, ne možeš prosto da izađeš s tim
kraj. Zašto si se razvela od svog tadašnjeg supruga? To nije odluka koja je donešena tek tako. Da, okej, jedan događaj koji neću pričati nikada. Kako? Događaj o kom nikad neću pričati se dogodio da bih ja to definitivno presekla. Koji događaj? Pa jedan događaj koji je prosto bio nešto što je meni bila zastavica da ja tu više nemam šta da tražim. Došlo je do jedne velike svađe između nas gde su i deca bila prisutna i ja sam nakon toga rekla da ja ne želim. Ja sam se sebi zaklela prvi put kad deca vide tako nešto da ja više tu neću ostati. Daleko od toga da sam ja mala maca koja u svađama on stoji i ja plačem. Ne, mislim, ja sam vrlo ratoborna, to znaš i ti, i ne dam na sebe. Ali to su neke situacije gde ti imaš posla zaista s čovekom koji ima žilete umesto jezika, čije reči... Mene najviše uvrede bole. To kad te neko kome si ti... Nisam ja njemu rodila decu, rodila sam i nama. Kad te neko onako ponizi, povredi, kad ti kaže, na primjer, rečenicu koju sam ja nebrojeno puta čula, a to je ti si bez mene niko, ti bez mene ne vrediš. Kad te se rešim, vidjet ćeš kao niko te neće pogledati, ti si kao nebitno, razumeš? To su neke stvari koje... Po čemu je on bio vredniji od tebe? Ni po čemu, apsolutno. I nikad neće biti. Vanja, da li je istina da te je suprug tugao? Nemoj da mi zameriš, ali preskočila bi to pitanje. Bilo je, ne mogu kažem, i novine su pisale o tome, neke vrste nasilja. To niko nije izmislio. Bilo je nasilja, zaista, možda i više nego što bi trebalo, ali ja biram da o tome ne pričam javno, jer moja deca sutra to treba da gledaju i ja zaista ponavljam, ne želim da se stide, ne želim da me gledaju kao ni mučenicu, ni gubitnicu, ni ništa. Zbog toga, eto, ja ću te zamoliti samo da eto, prosto ne pričamo o tim detaljima. A odakle u medijima ta vest? Ne znam, to nikad nisam saznala. Neko je zvao, da li neko s njegovog posla ili neko iz komšiluka, to nikad neću saznati. Može i moja majka, može moja tetka, može neko, ne znam. Pa hoćeš da mi to potvrdiš ili ćeš da demantuješ? Pa to ću ti potvrditi. Da, to ću ti potvrditi. To je, mislim, ajde sad kao, kad si me već pitao, samo ću reći da to tada kada je završilo u medijima je, veruj mi, najbenigniji oblik nasilja od svih koji su se ikad desila. I tu podlačim liniju. Zašto si ostajala u takvom odnosu? Zato što sam ja uvek želela da se održi porodica, da se spasi porodica, da deca žive i sa ocem i sa majkom. Ljudi moraju da shvate. Ti kad živiš u braku, gde postoji određeno ili nasilje, verbalno, fizičko, kakvo god, to ne znači da ti tu osobu ne voliš. Ja sam možda živela za trenutke kad se nas dvoje volimo, kad on meni pokaže svoju naklonost. Ja sam mog muža, ponovo ponavljam, jako volela. Jako. Bilo je trenutaka kad sam ja pomišljala da se nadam da ću ja da odem s ovog sveta pre njega, jer ja tu bol neću moći da istrpim. Mislim, do te mere je bila ljubav. Potvrdila si mi da te je suprug... Mene sad zanima da li su to znali tvoji očuh i tvoja majka? Oni su, nažalost, uglavnom bili upućeni, jer ja u tim momentima kada želim neko da me prigrli, da me uteši, uglavnom su oni bili ti na tapetu. Da li je znala Zorica i da li je znao Kemiš? U većini slučajeva znali su za neke situacije, ali u većini slučajeva smo njih gledali da od toga zaštitimo. Koga njih? Pa Zoricu i Kemiša. Da. Ja te molim da prekinemo ovu temu. Ja zaista o tome ne želim da govorim. Da, ali ovo ti postavljam negde zaista pitanja i kao apel na žene koje prolaze slično ili isto, na žene, majke, prosto na ženski rod, pa i kroz tvoje odgovore negde mogu da možeš dati apel. Mogu da dam apel, naravno. Žene, pazite za koga se udajete. Dobro upoznajte osobu koju kažete da, a posebno koju rađate decu. Niko vam sutra neće reći hvala. Ako imate sreće, naći ćete osobu svog života, ako treba i u 60 godina. Ali ćete je naći. Ne ostajte u dugoročnim vezama
zarad mira u kući, zarad dece, za ne postoji stvar na svetu zbog koje vi trebate da budete nesrećne, da se osjećate indisponirano u bilo kom smislu. Samo razvod je totalno legitimna stvar i uradite to na vreme. Ja se ponekad pokajem, možda se i on pokaje, sigurna sam, što se to nije dogodilo ranije. Što se to nije desilo, na primjer, te 2018. Ok, ali negde želim sa novinarske strane da čujem to. Kažeš da je za neke situacije Zorica znala. Za neke. Ja se tebe konkretno pitam. Da li je tvoja svekrva znala šta se dešava u tvojoj kući? Mogla je da nasluti. Pa šta znači nasluti? Malo pre mi kažeš znala za neke, sad mi kažeš nasluti. Pa zato što sad ja tebi moram da ispričam ja tebe sad pitam konkretno, te neke, ja znam šta ti hoćeš da čuješ od mene. Pa nešto hoću da čujem, nego hoću mislim, ti si gost u mojoj emisiji, prosto negde je nezaobilazna tema da govorimo i o ovome. Zato te sada i pitam, da li je znala ili nije znala? Za neke stvari je znala. Ajmo za te neke stvari. Malo pre si govorila kako ona ima empatiju i kako ona žena koja apsolutno ima tog dobrog u sebi, da je jedna račica, kako si rekla. Da li ti je ta račica pomogla u tim trenucima? Da li si dobila savet? Da li je stala u tvoju zaštitu? Onako kao žena ženi. Bilo je situacija kada mi je rekla da kako god ja da postupim, ona će da stane uz mene. Je li bilo tako? Ali ja nisam postupila nikako. Tako da nije ni bilo potrebe da staje uz mene. Da sam postupila, vidjeli bismo. Ne znam. Ali moja deca sad ne bi imala oca, ako me razumeš. A ja to zaista nisam želela. Da. Ja bi te stvarno zamolila kako god da je to interesantna tema, da tu negde podvučemo liniju, zato što mislim da sam rekla i previše. Planirala sam mnogo manje da ti kažem o tome. Da, hvala ti na iskrenosti, ali ja bih možda ovde samo još neki... Kako sam se osjećala u tim trenucima, to me nisi pitao. Ne, hteo bih da te pitam nešto sasvim drugo. To što niste želeli da govorite Zorici i Kemišu, da li je to bila stvar, baš kao što si rekla, da ih sačuvate od toga, da to bude samo vaše, iako je bilo po tvojoj priči groznih i gnusnih stvari, dešavanja, situacija, ili se negde plašilo i bio strah da ne pukne bruka šta se dešava u familiji Zorice Brunzak? Da budem iskrena, bilo je svega. Prvenstveno je bilo toga da ti kad dođeš pred njih i izneseš im svoj problem, to mogu da se dese dve stvari. Može se desiti da sednemo, da popričamo i tako dalje, a može se desiti da samo kažu ništa, mi se sad neko vreme nećemo vidjeti i čuti s vama. Vi to rešite, pa nam dođite ovde veseli, nasmejani i to je to. To je zapravo taj model ponašanja. Posle tvog razvoda, da li si imala kontakt sa Zoricom i sa Kemišem? Ne. Nikakav? Ne. Zašto? Pitaj ih. Ja njih da pitam. Tako je, pitaj ih. Ja bi to voljela da znam. Isto. Kako su reagovali oni kada ste im rekli da se razvodite posle 15 godina? Nije to ni malo. Ja, Stefane, ne znam kako su reagovali, jer ja sam otišla odatle želeći da dođem kod njih, da se pozdravim, da im kažem, ljudi, hvala na svemu. Dobro. Doviđenja, idem. Hajde da... Ja sam moj razvod od bivšeg supruga zamišljala da ćemo ja i Zorica nakon 15 godina deljenja zaista svega, da možemo da popijemo kafu, da možemo da ručamo zajedno, da ja dođem nekad s decom, da dođem da ih vidim. Ja sam te ljude volela. Zaista volela. Su voleli oni tebe? Ja sam stekla utisak da jesu. Mani se sad utiska. Ja te pitam konkretno. Pa ja mislim da su me voleli. Znali su da sam... Oni su za meni je Zorica rekla 100 puta, ti si dobar čovek. Samo si u nekim situacijama sebi najgori neprijatelj. U smislu jer neke stvari prosto... Kaže ona meni, ti si kao krava koja kad da 10 litara mleka, ono lupi nogom i prospe se kanta. Pa je li ima istinu? Ima. Brljiva sam dosta bila u nekim situacijama, znaš. Ali, kažem sve to danak na iskustvo. Čekaj, ti hoćeš mi kažeš da posle razvoda apsolutno nikakav kontakt nisi imao? Apsolutno nikakav kontakt. Je li ti žao zbog toga? Da. Mislim, žao.
Nije meni žao, mene je to stvarno zabolelo. Jer imaju deca tvoja, to jest vaša deca, ili imaju kontakt sa njima? Jel odlaze kod svog oca? Odlaze. Starateljstvo je moje, ali decu... Ti imaš puno starateljstva. Tako, imam puno starateljstvo, ali deca zapravo podjednako, da kažemo, vremena. Maša je malo više sa mnom, mali Đorđe je malo više s tatom, u smislu i zbog treninga, i zbog obaveza i tako dalje, ali u principu pola nedelje su kod njega, pola nedelje su kod mene. Da li su deca prisustvovala situacijama kada je tvoj suprug bio prema tebi? Samo jednom. Tad je došlo do... Možda mi opišeš taj trenutak? Ne. Ne. Taj trenutak ti neću opisati nikad. Ne, neću ti opisati trenutak. Ne radi to. Teško ti da govoriš o tome? Ma nije mi neću da ga opisujem, čoveče. Neću opisujem trenutak, rekla sam ti, neću pričam o detaljima tih dešavanja. Neću da pričam o tome i kraj priče. Mislim, šta treba sad? Ne treba ništa, nego ti postavljam pitanje. Sve sam ti odgovorila što si hteo vezano za to. Zaista ne mogu sad da... Ja zaista tu vrstu detalja ne želim da iznosim. Mislim, možda ima i gorih stvari od toga, ali meni je to užasno uopšte da se priča, pa sve ide ma razumeš samo. Ne želim uopšte da pričam na to temu. A bilo više od toga? Sad bi ti ja da ti taksativno kao navedem bilo je toliko i toliko toliko i toliko. Ne bih nego te pitam sa novinarske strane, kažem... Ako sam ti već rekla da je bilo, znači par puta se dogodilo, znači da je bilo. I deca su to videla, možda ne... Sa koliko novca si izašla sa decom iz te kuće? 0. Ti nisi radila u tom trenutku? Ja sam radila u tom trenutku. A, radila Ja sam radila baš ovdje gde radim i sad. Da, izvini, Vanja. Da, ja sam ovdje radila. Ja sam izašla, mislim, sa 0 novca. Uzela sam 3 viljuške, 3 kašike i 3 tanjira. Prosto za mene i za decu, da kad dođu kod mene imaju iz čega da jedu. Iznajmila sam stan u Borči, da budemo blizu. Ali jednostavno nisam se tu u tom stanu dugo zadržala jer zaista bez obzira što sam možda i mogla finansijski to da iznesem, to je za mene bio veliki finansijski šok u smislu da ja sad nekoliko stotina eura plaćam stan i da koji je bio pritom previše udaljen i od mog posla i svega. Prosto to nisam u tom trenutku mogla i otišla sam kod roditelja. A čekaj, Vanja, u tom trenutku, mislim, rekla si mi da su deca prisustvovala tim nekim scenama i svim tim svađama i raspravama i svemu tome. Kako su oni reagovali kada ti vas troje se spakujete i odlazite? Mislim, nisam se ja spakovala s njima. Ja sam se preselila. Znači, ja sam sama otišla da deci prvo uredim stan, da se to sve skocka, pa da onda oni dođu. Nema što oni meni da raspakuju kese i kutije dok se selim. Smestila sam se, kad sam se smestila, deca su došla i naravno tu smo bili. Kao i što su posle par dana opet otišli kod oca pa se vratili kod mene. Tako to funkcioniše. Su znali da je to razvod? Znali su. Znali su. Tako je. Da. Znali su da je razvod, mislim, pa nije to ni bilo, Bog zna koliko davno, to je bilo pre, mislim, 1,5 dana. Koga osuđuješ zato što je došlo do razvoda? Oboje, zaista oboje. Jesi očekivala pomoć od Zorice, od Kemiša? To je nezahvalno pitanje, jer šta god da kažem, naći će se neko da kaže, pa jeste, da, oni nisu dužni. Nisu, Stefane. Dobro, nisu dužni. Oni nisu dužni. Ljudi, ništa. Mislim, ti meni konstantno govoriš o toj nekoj empatiji. Gledaj, evo, to si pravo. Izvini, Vanja, meni je empatija jako jaka reč. I ja verujem da svi ljudi imaju, mislim, ja želim da verujem da svi ljudi imaju neku dozu empatije. A ta empatija znači, ako možeš, u nevolji, pomozi mi. Tako je. Meni to znači. Ja tebe sad hoću da pitam, jer ti meni konstantno kroz emisiju govoriš kako su oni empatični ljudi, kako oni imaju te svoje dobre strane i sve to. I zato ja hoću da te pitam u svemu tome. Da li ih kriviš, da li si očekivala pomoć, da li ih kriviš zato što te nisu pomogli? Ja ne mogu da verujem da tebe nisu pozvali posle toga. Jako me zabolelo. Dobro. Nisam to očekivala od njih. Mislila sam da će s ljudske strane da me pozovu, da me pitaju kako si, Snajka, jel ti treba nešto, jel imaš šta da jedeš, kako si.
Jel ti treba neka pomoć? Jer ja znam kako bih ja uradila da sam u njihovoj poziciji. Ništa oni meni nisu dužni, to hoću da kažem. Da li postoje trenuci kada bi ti rekla Zorici, sram te bilo? Da, to je situacija upravo što žena koja je prošla kroz, da kažemo, 3-4 razvoda, to je 3 razvoda, nije našla tog trenutka empatiju da nekom koji je bio snajka 15 godina pozove i da kaže kako si. Vanja, da li su mogli Zorica i Kemiš da ti finansijski pomognu kada si rešila da se preseliš i da iznajmiš stan i sve to? Sigurno da jesu. Sigurno da jesu. To je nešto što bi ja uradila. A zašto? Jesi ti nekad pitala zašto nisi? Jesam, kako nisam. Koji odgovor imaš? Pa ne znam, ja se stvarno nadam da će mi jednom dati odgovor na to. Ne na to pitanje, na neka mnogo bitnija pitanja. Molim? Voljela bih prosto da znam odgovor. Ajde ovako, evo sada, na primjer, ovu emisiju će verovatno gledati. Da. I oni. Šta bi pitala Zorica Brunslik ovog trenutka? Pitala bi je zašto. Zašto prosto... Zašto je mislila da je u redu da je ne zanima šta je sa mnom i kako sam. Čak ne to ni finansijski, da se razumemo, Stefane, ja jako lepo zarađujem, zadovoljna sam, mislim, i ti znaš u kakvim uslovima radimo. Sve to u redu, ali kao žena ženu, to me povredilo. Ja ipak nisam bilo ko bila njima. Ja nisam tu provela 15 meseci, već 15 godina. Razumeš, i u dobru i u zlu. Vanja, i dok si bila u braku, čak nikada se nije ni udostojila da uradiš sa njom intervju. Da, to je baš... Nemoj da me shvatiš pogrešno. Ne, upravo si, to je zanimljivo. Ali nekako, mislim, stičem utisak kao da nisi poštovana, kao da... Pa ja stičem taj utisak isto. Isti utisak ima. Jesi ti povredila njih nečim? Pa, znaš kako, mislim, sigurno da jesam nečim, ali to su stvari tipa... Jer ja, na primjer, evo vidim... Znaš koji je to tip povređivanja s moje strane? Bila je slava i ja sam popila 3 čaše vina umjesto jedne. To je ta... Ja njih sam samo mogla povredim tako nečim, pod znacima, glupim. Ja njih nikad nisam obrukala. Ja nikad nisam svog bivšeg muža prevarila. Niti od mene. Znači, na razlozi naših svađa nikada nije bila treća osoba preljub. Ona je žena to znala. Ona je znala kako ja njega gledam i koliko ga volim. I zbog toga mi je žao što nekako tu moju, nije se saosećala s tom mojom nekom tim osjećajem, jer ona vrlo dobro je znala kakve on naravi i kakvih stvari može da... To si već drugi put ponovila u emisiji. Jedne naravi gde... Gledajte, vi sad njega ovde da on dođe, sad da ušeta ovde i da ti sa njim popričaš par rečenica, ti bi rekao da je on najljubazniji, najnasmejaniji i najdivniji čovek na svetu. Takav je za ostatak sveta. Ali prosto prema meni nije umeo. Ja i on nismo umeli jedno s drugim, verovatno. Mislim, ja sam umela više s njim nego on sa mnom. Si nekada za braka otišla na vrata kod Zorice? Mislim, hvatamo se nekako za nju, ali prosto ona je znam šta hoćeš da pitaš, da. Ona je javna ličnost o kojoj se piše priča, razumeš? A kažem opet, igrom slučaja, si bila njena bivša jedina snajka. Si nekad otišla na vrata, pokucala i rekla, ljudi, ja imam problem. Mislim, znaš kako, ja to gledam, izvini Vanja, ali ja to gledam malo sa druge strane, zato što prosto svi smo mi nečija deca i ti si nečije dete. Tako je. To hoću da kažem. U jednoj od naših nekih da se razumemo, moj bivši suprug je imao taj, da kažem, manir da te udara onako, to su neki niski udarci, ali sad ne ulazim tačno koje su to... Ja pitam da li si nekada otišla kod njena vrata? U jednoj od tih, to sam sad tela ti ispričam, u jednoj od tih njegovih nastupa, gde on meni treba da objasni kako ja ne vredim, kako ja ono, on je rekao, meni je sad to smešno, ali on je rekao, i moja mama jedva čeka kao da ti vidi leđa, nešto u tom fazonu. Mene je to pogodilo, znači, katastrofa. Bilo je leto, sećam se, Zorica i Kemiš su sa malom Milicom, unukom, bili kraj bazena. Ja sam onako ušla kod njih u dvorište.
pravac bazen i ja sam sela, rekao, ja sam bila uplakana. I sećam se, ja sam nju pitala, jel možete mi kažete samo? Mene je toliko zanimalo da li je ona stvarno to rekla, jer to nije jednom da mi on rekao, on je znao meni žicu, on je znao šta će mene da zaboli. Ona me onako žena pogledala i rekla, molim, odakle ti to? Ja sam rekla, mi smo se posvađali, on je meni to rekao, ona rekla, Bože me sačuvaj se kloni. Mislim, ona je to demantovala u tom trenutku meni. Je to iskreno demantovala? A ja mislim da jest. Mislim da jeste. Ona nije imala razloga da jedva čeka mene sa Tarasa. A nisi ti proplakala zbog Zorice Brunslik? Plakala sam mnogo puta. A ona zbog tebe? Ja možda verujem da nakon što smo se možda Đorđe i ja razišli, da je bilo možda u početku tih nekih trenutaka kad prosto ti znaš da ta osoba koja je maltene svaki dan bila tu, sastavni deo tvog života, više nije tu i nikad više neće biti tu. To je kao mala kao izgubio si člana porodice koji ti je bio drag, ako me razumeš. Ali ja mislim da sam ja više proplakala zbog nje nego ona zbog mene, tako da, eto. A je li nekada pokušala, kako ti kažem, da li je nekada nekim znakom pažnje, poklonom, da li je nekada nečim pokušala da ti kaže da te voli, ako nije rečima? Jer znaš kako kažu, da je stalo do tebe, opet si ti prosto negde njena snajka, mislim da si bila za njenog sina, razumeš? A negde u narodu prosto je to, znaš, svaka majka želi, znaš, svoj snaj da daje neki vredan poklon, koliko je ko u mogućnosti. Ali ako kažeš, razumeš, pevačice... kako me vučeš za jezik, ali neću. Ali pevačice, za njih važi, to je za estradu važi, da su puni love, da imaju mnogo para, da se vozne besne mašine, živi se luksuzan život. Za njih uvek ima para. Iako su pevači to demantovali, baš ovde u ovoj emisiji kod mene. Znaš kako, sigurno sam da postoje pevači i estradne ličnosti. Pa pusti me sad pevača. Gde sam se ja lično uverila koliko oni stvarno imaju tetoše, što bi rekli, svoju decu i snajke i tako dalje, da im snajke nose ono od Diora do Chanela, razumeš? Jesi nosila ti Dior i Chanel? Kako ima, ne. Nisi? A šta ti je najskuplje poklonila Zorica? Stefane. Molim. Znači, toliko me izluđuješ sad što me to pitaš i toliko me sad nervira jer ti ja neću dati odgovor na to pitanje jer bi toliko ispalo to nekako za mene degradirajuće da pričam javno o tome. Reći ću, mislim, bilo je tu nekih stvarno, ali ja stvarno ljudi evo, ja bih sad volila ti kažem da ja imam, ne znam, komad nakita koji ću da ostavim svom detetu, koji će sutra da vredi kao stan ili kao, ne, mislim, to je previše. Je li imaš neki taj komad nakita koji si dobila? Nemam. Mislila sam da imam, ali nemam. Šta to znači mislila sam? Pa, neću ti kažem. Nemoj da mi ostajaš ni gledaoce negde da sad oni razmišljaju. Šta to znači? Sad stvarno mene zanima, evo iskreno. Ja se sad pitam šta znači mislila sam da imam, ali nemam. Iskreno, sad ti sad stvarno iskreno pitam. Ima jedna narukvica koju sam ja dobila. Pa vidiš da si dobila. Da. Što ne kažeš? Koju mi ona zaista jako pompezno poklonila, znači tu narukvicu. Je li to neki taj Chanel nešto? Neki kao treba da bude neki Cartier, nešto je trebalo da bude. Dobro. I jako je lepa narukvica, mislim, ja je nosim i dan danas. I ja sam stvarno uvek ponosno tu narukvicu svima pokazivala i govorila kako sam ja to dobila od Zorice, kako je to ona dobila od svoje kume u Parizu na dan kad se udala za Kemiša. To je jedan ovako kaučuk i 2 leoparda, zlato. Dobro. I ne znam, sedela sam u jednom društvu gde se našao jedan zlatar. I ja pokazujem sad ponosno, rekao, kakvu ovakav primerak sigurno nemate, vidite. I on kaže, ovako pogledao je narukvicu i rekao je, ovo nije to što ti tvrdiš da jeste. Majko, mislim, stvarno gluposti, mislim, čovjek. Uglavnom, kaže on meni, jel bi mi dala tu narukvicu da ja sutra odnesem u radnju, da je proverim? Evo, vratit ću ti i javit ću ti šta je bilo, Marko, nema potrebe. Mislim, meni je stvarno vrednost te narukvice bila nebitna uvek iz razloga jer ja je ne bi nikad prodala, jer sam je dobila od žene i ja sam to htjela sutra da dam mojoj ćerki, ako me razumeš. Da. Nikad je ne bi prodala. Mada se ona raspitivala, to moram da kažem za tu narukvicu, rekla je unuci svojoj, to jest mojoj Maši, ukoliko ja, pošto je znala da živim kako živim, malo teže u tom momentu, u tom iznajmljenom stanu, ako ja poželim tu narukvicu da prodam,
da se javim Kemišu, pa će on to, sad ne znam, nisam razumela, klinci danas ne umeju ni da prenesu kako treba, da će on to valjda da od mene da otkupi ili ne znam nije šta. To je ta narukvica. I dam ja, pošto meni te narukvice preko glave bilo. Šta je sad sa Zlatar kad je uzeo to? Samo javio mi se na telefon, rekao je, žao mi je što moram da te razočaram, ali ovo nije čak ni pozlata. Eto. Mislim, Zorici mnogo hvala na toj narukvici, ona vrlo dobro zna da ja tu narukvicu nosim, ali eto, možda malo je onako, ne znam šta ti kažem, mislim, to govori više o njoj nego meni. Možda ni ona nije žena to znala. Možda ni ona, možda su i njoj podvalili, apsolutno. Jesi ti to nekad rekla? Pa nisam, zato što ja stvarno, Stefane, tu narukvicu nikad nisam nosila na procene. I ovo se dogodilo spontano, razumeš? Nego me sramota što znam tog čoveka. Bar da sam anonimno odnela da neko vidi da ni ne zna pozadinu. I ti si njemu rekla od koga si dobila? Pa on zna, znamo se dugo, on zna za koga sam bila udata. Ja sam pričala, sam ja od svoje svekrve dobila bivše tu narukvicu. Znači ti si dobila fake... Tako je, tako je. Cartier narukvicu. Da, tako je. Jel? Tako je. I nije me sramota to da priznam. Ma ne, pričamo o sramoti, mislim. Ali eto, pitam si me na početku emisije, pa eto, neka to bude odgovor. Jeli? Kako? Jel je nosiš od tada kada si saznala da je fake? Da, sve okej. Da, a Kemiša ti nešto poklonila? Kaže, bitan je povod. Molim? Bitan je povod, ja sam tu narukvicu dobila od srca. A možda u momentu kad mi je poklonjala, pošto je to kad smo se upoznali prvi put, možda je kontala žena, ona je stvarno žena koja vodi računa od 10 koraka, šta ona sutra ostavi ga, ode, bolje da je dam, razumeš ovo, nego da... I sad se ja malo šalim, verujem da Zorica nije tako razmišljala. Ali bilo je još skupih poklona tu? Joj, Stefane, stvarno ne znam šta bih ti rekla. Ali evo, sad, mislim, šta su skupi pokloni? Jel tebi parfem skup poklon? Mislim, u ovom slučaju ja tebi postavljam pitanja, a ne ti pa ne, ali ne znam tvoju lestvicu, kako vrednuješ. Pa ništa, ne moraš ti uopšte, zašto ti razmišljaš o mojoj lestvici? Bilo je znakova pažnja, ako me razumeš, bilo je znakova pažnja, ali sad ja ne mogu da se uhvatim za neku dragocenost. Pa šta je to? Ja tebe to pitam. Pa bilo je parfem, tipa, eto, jednom mi je, eto, imala sam nadogradnju kose, na primjer, ona mi je to omogućila. I tako, eto, to su te neke stvari. Torbe, znaš ono torbe, skupne torbe. Dobila sam jednom torbu. Jesi? Jeste. Koju? To ti, znam zašto me to pitaš. Zašto ti to pitam? Da. Ma ne, nije stvarno bilo skupi poklona. Nije bilo skupi poklona u smislu, sad stvarno, ako me pitaš, ove snajke estradne, verovatno mogu se pohvale tim nekim komadima koje ja stvarno nemam to u kolekciji. Ti s time ne možeš da pokloniš? Nije bilo skupih poklona, završila si rekla. I to je to. A od supruga si dobijala? Ja sam od njega dobila, kad me zaprosio, zaista jedan predivan prsten koji je bio zaista vredan, ali ja sam u toj nekoj našoj svađi, tako nečem, taj prsten priznajem, bacila kroz prozor i nikoga nikad, niti sam ga tražila, nadam se da ga neko našao, prodao i lepo se podmirio s tim novcem. Ništa više? Ništa više. Toga? Da. Da. Za 15 godina braka dobila si prsten? Da. Mislim, neću decu da ubrajem u to. Ma naravno, pa to je sasvim jedna posebna ljubav. Tako je. Da li bi se obratila Kemišu ovog trenutka? Meni je to iskreno malo bolna neka tačka, jer meni Kemiš iskreno mnogo nedostaje. On je toliko divan čovek. On je stvarno... Ja mislim da je on jedna od retkih osoba za koju na ovoj estradi i privatno koga poznaje može da kaže nešto ružno. Taj ko može za njega da kaže nešto ružno, stvarno ga definitivno ne poznaje, jer je on stvarno jedan čovek predivan. Ja, Vanja, sada negde stičem utisak, ispravim ako grešim, da prosto ti negde si više poštovala Miroljuba od Zorice i nekako si više naklonjena njemu i da ga iskreno više negde voliš. Lepše ti, evo, pogledaj sam, tvoj neki, kad pomene Miroljuba, ti se nekako milije ti faca. On je tolika dobrica od čoveka. Gledaj, ume i onda poludi da bude... A je li istina da kod njega banka? Jeste. Jer jeste? Istina je, da. To svi pričaju. Jeste, pa jeste. Kažu da on upravlja novcem, da on... Pa jeste, zato što, mislim, Zorica se takako pita, naravno, oni se konsultuju i dogovaraju oko svega, ali banka je kod njega, jer šta ona žena, gde će ona s bankom?
Pa ona govori u medijima kako i nema mobilni telefon. Pa nema, ona ima tablet i njoj su u to vreme svi ovako kružići i ona tako zove, ovako pritisne to lice koje želi da dobije i kad pričaš sa Zoricom na telefon, pričaš sa svima koji su u prostoriji. Jer ona priča na tablet i svi čuju ceo razgovor. Ako je baš nešto poverljivo, ona ode u sobu. Ali da. Dobro, hoćeš da se obratiš Miroljubu ovog trenutka? Ali ja ne znam da li bi Miroljub sad stvarno bio srećan da mu se ja nešto obratim. Ja zameram njemu, kao što zameram i Zorici, naravno Zorici više, kao ženi, što eto nisu prosto osetili potrebu da mi se jave, da me pozovu, da me pitaju kako sam. Vrlo postoji jedna velika dilema. Da li oni, možda sad kad pričaju među sobom, kažu mi smo stariji, trebala je ona. Ali da, ali ko je otišao? Kome je bilo teže? Pa si trebala da im se javiš? Ja sam htela da im se javim. A što nisi? Zašto je moj suprug bivši to stopirao? Stefane, ja sam bukvalno kad sam odlazila iz kuće tog dana, te večeri prethodne, sad mrzim ovakve detalje, zaista da iznosim u sitna crevca, ja sam rekla, hajmo zajedno kod tvojih. Da se oprostimo kako dolikuje. Ti ljudi su bili deo mog života tolike godine. Samo da ih zagrlim, da im kažem, nedostajećete mi, vidimo se, ostaćemo u kontaktu, sve je okej, ja idem. On je rekao, to kao da je juče bilo, nemoj, molim te, znaš da će kao mama da plače. Ja kažem, pa dobro, plakaću i ja, kakve veze ima. Kaže on, nemoj kao naš. Ima kao, ne, rekao mi je, ima prilike, ima vremena, pričat ćete. Ta prilika i to vreme bukvalno se nikad nije dogodilo. Da li je tvoj suprug negde očekivao da ćeš se možda ti vratiti, da ćeš promeniti odluku, da ćeš... Mislim da nije. Zato što smo sad zaista, kad smo završili, zaista. A da li tvoja deca idu kod Zorice i Miroljuba? Idu. Kakav odnos oni imaju sa decom? Lepo odnos, stvarno. Mislim, deca ih zaista mnogo vole. Vole oni decu. Oni su baba i deda koji prosto, kod njih je sve u hollywoodskom nekom maniru. Ti Božići, Uskrsi, to je sve spektakl jedan. Ja razumem decu, deca tamo stvarno i kad dođu leti i kupaju se u bazenu i džakuziju i sunčaju se, imaju park gde se igraju, imaju game room gde igraju igrice, mislim, malo ko može da se pohvali takvom privilegijom da prosto odrastaju u tome. I meni je to stvarno drago i ja sam njima zahvalna što vole moju decu, na kraju krajeva ni ne moram da ih zahvaljujem jer su to njihovi unuci. Tako da, samo tako i da ostane, to je najvažnije. Javnost prateći Zoricu i njenu karijeru i sve to zaključuje prosto da ona najviše negde od pa ajde da kažem ti si jedina snajka kada su u pitanju Zet, onda ona Miloša negde izbacuje u prvi plan i nekako, ispravim ako grešim, je Miloš negde njena svetla tačka. On i sa njom, da li se to zbog posla kojim se bavi i on? Kažu da ne možeš da biraš snajke i zetove, ali u slučaju Miloša to je definitivno nešto kontra toj tvrdnji, zato što svi se sećaju takmičenja muzičkog u kom je ona bila član žirija, gde je ona zaista njoj se, prvo zlati se dopao Miloš, ona je bila oduševljena, opčinjena zaista sa njim. Miloš je jedan jako fin, dobar dečko, šumadinac. Molim, taj konkretno da te pitam. Da li je ona naterala tada Miloša da oženi njenu čerku? Ne, nije ga naterala. Nego? To je onako, kako to mudre žene urade, vodenicu okrenu na svoj mlin i to se sve samo po sebi složi. To je bio proces. Ona ti samo baci to što ti kažeš malo i onda to ide u tom pravu. Tako je. Molim te, da li je Zorica Brunslik opasna žena? Pa ume da bude, da. Ume da bude. Jesi osjetila to na svojoj koži? Ja lično zaista, pa što opasna. Može ona mnogo opasnija da bude. Pa ja nisam osjetila to njeno šta ona stvarno može i koliko je moćna i šta bi ona zapravo nekom kad bi htjela mogla možda. Da sad nemojte mi gledalci shvate da pričam da je ono otprilike kao na čelu nekog kartela, daleko bilo. Nego žena koja prosto ima uticaj, koja je više od pola veka na estradi, koja ima zaista poštovanje ljudi. Da li se folira ona u javnosti? Ne. Ne folira se. Takva kakva je u javnosti, ona je takva i privatno. Dobro, ne sad baš da, ali takva je, mislim, ona zaista takva kakva se predstavlja, takva je privatno. Posebna je negde. Kako? Posebna je negde. Pa jeste posebno, da.
Mislim, znate kako, ja nju kad sam pitala jednom prilikom da li je ona sanjala uopšte da će, pošto ona, znate, već svi priču napamet i to siromaštvo i sve, oni su stvarno toliko teško živjeli da su jedan krompir su delili na 4 dela. Majka je radila u ciglani, oni su bili, bukvalno, brojala je majka koliko trešanja ima na krošnji kod komšije, da kad krene na posao, kad se vrati, prebroji, da slučajno nisu, mnogo je poštena žena bila, ona njih tu. Kažem ti, kad jednu trešnju kradu, oni su dobijali batine. A Zorica uvek po starini je išla, pa je Zorica uvek tu nagrabusila. Je bila jedino dete, žensko, čuvala je braću. Ona se tu mnogo imala stvarno teško detinjstvo. I ja nju kad sam pitala da li je mogla prosto u toj jednoj takvoj bedi da sanja, da će postati, ona je rekla za uspeh ti je potreban talenat, detalj i malo te zvezdane prašine neko od ozgo da pospe, što znači sreća je također u celoj priči odigrala, to je bitan faktor. A šta je njen detalj? Pa ne znam, možda roze kosa. Možda. Možda to što nema dlake na jeziku, možda to što joj je život zaista veoma zanimljiv bio. Vanja, u jednom trenutku u medijima se pojavljuje jedna vest koja je negde iskreno iznenadila, pa i mene, iznenadila je mnogo ljudi. Iznenadila i mene. Eto. Da. U medijima se pojavljuje vest, u pisanim medijima, pa možda čak i po portalima, kako si bila intimna sa Acom Lukasom i da je Zorica Brunslik ljuta na svog kolegu Acu Lukasa zato što ti je on rasturio brak. Sećaš se tog naslova? Znaš šta je naslov? Da, naravno se sećam. Sećaš se, molim te. Tu bih isto da te pitam neke krucijalne stvari. Izvoli. Da li je istina si bila intimna sa Acom Lukasom? Ne. Zašto se to piše? Zašto je to došlo u javnost? To i mene zanima. Ja sam čula neke priče s koje strane je to došlo i tako dalje. Meni je jedna osoba, neću naravno imenovati koja, rekla da je to došlo, da je upravo ta vest došla od strane nekog ko je blizak porodici Brunslik. Ja ne kažem da je to neko od njih, daleko bilo, ja znam da Zorica takve stvari zaista ne bi ni izmišljala, ni plasirala u medije, na kraju krajeva ko od toga ima ikakvu korist. Niti ona žena ima korist da sam ja u vezi sa Acom ili Aca sa mnom. S kim ću ja da budem, šta ću ja da radim, to više nije njihova briga. Ali znate da ceo narativ bude u smislu preljubnice, da sam ja svoj brak okončala zbog Ace, ostavila muža. Mislim, to je takva jedna gnusna izmišljotina. Ja sam zaista, evo, pozdrav za urednicu tog lista koja je divna žena i s kojim sam se umeđu vremenu i čula i pričala. To je stvarno informacija za koju osoba, novinar tog kalibra kao što je ona, ne može napisati taj tekst bez da ima čvrste dokaze za koje ona kaže da nije uopšte dovela u pitanje da li su istiniti. Znači, njoj je mnogo jak izvor to rekao da ona nijednog trena nije pomislila da je to laž. Jer vi znate, gledalci znaju da ti danas, ja sam očekivala kad otvorim tu novinu, da će unutra photoshopirane, bar da stave mene i Acu kako smo zagrljeni, ili da se tako nešto dešava. Naravno, niti ima slika, niti ima bilo kakav dokaz o bilo čemu što oni pričaju. Tako da, očigledno je mnogo jaki izvor bio i jaka priča. Tako da, Ti demantuješ tu priču? Da, naravno. Naravno, demantujem. A kako baš Aca Lukas i kako baš ti? To mi... Ja mogu to da shvatim iz razloga jer prvo Aca je uz Hype produkciju. Hype produkcija je Acina kuća. Znači, on izdaje za Hype produkciju i mi stojimo iza njega. Moj direktor Saša Mirković je njegov producent i menadžer. Logično je da se susrećemo, da se srećemo, da... Mislim, Aca je stvarno veliki šarmer. Ja znam koliko njega žene i vole i koliko on je jedan inteligentan tip. Mislim, on je stvarno svi. Mi koji ovde radimo volimo Acu. Razumete? Ali baš da me neko optuži da sam s njim imala aferu zbog koje mi je pukao brak, to mi je malo onako baš otišlo predaleko. Tako da, žao mi je. Moram da vas razočaram. Znači, Aca Lukas tebi nije rasturio brak? Naravno, daleko od toga.
Pozdrav za Acu, zaista, mislim, ništa slično se nije desilo. Se čula nakon toga sa Acom? Ma nije bilo, pa sad sa Acom, Acu ćeš sad ti da zoveš, da ga obaveštavaš, da pa mislim Aca, mi se sad šalimo, ja ne znam s kim sam pričala, kaže, ko da bi mu bio prvi posljednji, mislim, šalo na stranu, Aca je, mislim, stvarno i zavodnik i žene ga vole, sve tu sam već rekla, ali Ni ovde se nisi čula ni sa bivšom sekrvom? Ne. Da ih pozovem kao da ih pitam šta misle o izmišljenoj vesti. Naravno da ih nisam pitala to niti... Mislim, ja se stvarno nadam da Zorica shvata da to nije, mislim, da to nije istina. To kažem onako kao osobi, ne u smislu da mene sad to zanima. Gledajte, i da se desilo da ja jesam s Acom, šta to nekog treba da bude briga, me razumete? Ali pošto je sve kompletna neistina i laž, imala sam potrebu za isti taj nedeljnik, dvonedeljnik da se oglasim i da kažem šta je istina. Prosto se čuje i moja strana priče. I hvala gospođi urednici koja mi je to i omogućila. Vanja, 2022. godine ti dolaziš i postaješ deo tima Hype produkcije, Hype televizije. Da. Znaš šta mi nije jasno? Šta? Nije mi jasno, na primjer, bila si tolike godine u braku i svekrva ti je bila žena koja je bila, u ovom slučaju Zorica, i neminovno je da ona ima veze i vezice i negdje se očekivalo, prosto, možda si i ti očekivala, sad iskreno, da te zaposli, da ti si završila ja sam studirala kulturu i medije, nažalost, ja sam se zatrudnila sam, jel te, i stavila sam to u zadnji plan i nisam nikad. Negde i ćerke njene rade čak u medijima. Tako je. Jel tako? Da. I negde, iskreno sada te pitam, jesi očekivala negde da će možda Sekrova te zaposli, da će da ti ponudi neki posao, nešto? U tom slučaju je samo radio tvoj suprug. Radila sam ja, nisam ja, Stefane, sedela kući i čekala da budem izdržavana. Radila sam i ja. A šta si radila ti? Ja sam radila, kao klinka sam radila u buticima. Pa sam posle toga radila čak i u Ikeji jedno vreme. Čak sam u jednom momentu se zaposlila, mene nije sramota to da kažem, čovek ako mu porodica egzistira u bilo kom smislu, treba da zavrne rukave i da radi. Gde si zavrnala? Zorica dok je bila u ovom poslednjem žiriju na jednoj televiziji koja sad emituje reality, u momentu kad ona snima taj žiri, ja se zapošljavam na autokomandi da cedim sokove. I plata mi je bila tipa 20.000 dinara. Znaš. A od kad si u braku, šta si radila tada? Pa tad, to ti pričam. Kad si bila u braku? Kad sam bila, tad sam radila za jednu jako veliki svetski brend. Dobro. Imala sam jako lepu platu, mislim za to vreme, naravno, ne sad. I bila sam pomoćnik brand menadžera tog brenda. A jesi pomagala Zorici ti nešto? Kako? Jesi pomagala Zorici u nekim trenucima nešto? Pritom da si ti jako komunikativna i jedna sposobna žena. Kako te mi poznajemo? Ja sam Zorici otvorila prvi Facebook, prvi Instagram, sve sam ja to prvo otvorila. I bavila sam se time zaista jedan period. Onda je to naravno, mislim, Kemiš preuzeo da radi. Znala Zorica da te privlače mediji? Ti kad si došla ovde na Hype, ja se odlično sećam da si ti toliko gorela od želje za rad. Jeste. Na televiziji i dan danas tu tvoju požrtvovanost i taj rad možemo da vidimo i sve to. I nekako, znaš, mi smo svi bili frapirani kako ti do sad nisi radila. Znam, Stefi, veruj mi, i meni to nije jasno, nisi prvi koji mi je postavio to pitanje. Ljudima je nelogično da, na primjer, ti u kuću dolaze ljudi koji su i direktori televizija i zaista na nekim pozicijama, a da tvoja snajka prosto nema prođu tu da radi. Si rekla nekad čoveče? Ja sam onako, nekako bilo je naznaka da želim to. Ja sam tako, mnogo sam fina bila, ja nikad nisam govorila, znate, ja bih voljela da vi mene, ali su znali. Mislim, Miljana radi na jednoj televiziji, ona je čak, čini mi se, možda sad nije u ovom trenutku jer je bila na porodiljskom, ne znam njenu poziciju, ali je radila baš onako produkcijski neki jak posao, ako čak nije bila. Ti nikad nisi pitala Zoricu za posao? Ne. Nikad nisam pitala, ali sam rekla da bi voljela da radim u medijima. Ali joj nisam došla i rekla, jel možete da me zaposlite? Nikad. Ti si imala strah od nje? Pa ja sam imala strah od tog odbijanja i uvek nekih izgovora zbog čega nešto može, zbog čega nešto ne može.
znaš. I ja, evo da se vratim, ja moram to da pomenem, jako mi je važno, jedini čovek koji je meni zapravo dao šansu je Saša Mirković. Većina ljudi misli da sam ja na hype došla tako što su Zorica i Kemiš pozvali Sašu Mirkovića i rekli mu, mi imamo sam... Ne. Ja sam na ovu televiziju totalno došla preko devojke koja čak ni ne radi na ovoj televiziji, koja je čula da hype traži nove ljude, radnu snagu. Ja sam se javila, Stefane, i evo, neću te lažem, ja sam joj rekla, znači, molim te, kuvaću kafe, razlačit ću kablove ako treba. Samo da uđem na tu televiziju, da ja znam da ću ja svojim radom da se pokažem, ako me razumeš. I meni je direktor dao šansu, zvučalo mu interesantno, eto da možda vidi, možda je mislio da sam neka neradnica, mislim, takve se ovdje ni ne zadržavaju. I ja sam krenula da radim. Ubrzo, nekoliko meseci kasnije, dobila sam priliku da uređujem dnevnu showbiz emisiju City Hype. To radim već, da kažem, 2 godine. I mislim, šta ti kažem, i urednica Ivana Milićević i Saša Mirković i Milovan Stijović, svi su nekako zadovoljni kako sam se pokazala. Tako da neću budem lažno skromna kad kažem da ja znam da sam rođena za ovaj posao, razumiješ? Da, ti to često naglašavaš. I žao mi je što ti ljudi nisu to prepoznali, videli. Ja sam imala situaciju gde sam sedela u Šimanovcima sa čelnicima te televizije gde je rekla Kemišu, pa da znaš da bi mogla da ti zaposlim Snajku. I on je rekao, pa da znaš da bi mogla. Da je Zorica onako njega ozbiljno isekla pogledom, možda ga je čak i munula nogom ispod stola, ne sećam se. I to je mene baš zabolelo tada. Jer nekako, mislim, hvala im, ako me razumete, hvala im što nisu dozvolili da krenem da radim tu, ali očigledno je bilo suđeno da dođemo ovde i hvala Bogu na tome, ali tužno je, Stefane, znaš, tužno je da ja tek nakon što sam se zaposlila kod čoveka koji mi je jedini dao šansu, a to je Saša Mirković, doživim da se meni odjednom otvori situacija da ja odem na jednu drugu televiziju, neću stvarno da imenujem, da sam ja to kategorično odbila. Uz pitanje, gde ste bili do sad da mi tako nešto ponudite? Eto. Kroz ovu priču večeras sa tobom, na pitanja koja si odgovorila i na koja nisi mogla da odgovoriš, nisi mogla, nisi želela kako god, ja mogu da zaključim, kada podvučem crtu, da si ti jedna jako povređena žena, da si ti večeras ovom tvojom pričom negde potvrdila ono što si na početku samom rekla, da se nikad nisi osjećala kao žena i da je negde sve to udaralo na tvoje samopouzdanje, sav taj tvoj nekako život od samog početka, ne samo udaje i svega toga, nego negde od samog početka. Pa i taj kamen težak na grudima, pa i ta borba i sve to. I danas kada te pitam jesi ti srećna žena, ti kažeš šta? Ja sam danas najsrećnija žena na svetu jer sam zaljubljena, ispunjena, voljena. Deca su mi živa i zdrava. Da li si ti dobar primjer majke? Pa iskreno, ponekad da, ponekad ne. Šta znači? Pa znači da ja svoju decu, mislim, svako ko me bolje poznaje, kaže da ne zna nikog ko svoju decu voli i toliko stavlja ispred sebe. Dobro. Kao ja. Ja svoju decu bukvalno, ja sam u stanju da hodam pocepana samo da moja deca imaju. Da li ti deca uzvraćaju to poštovanjem? Da li ti deca to uzvraćaju ljubavlju? Pa, oni znaju, sve oni znaju. Oni znaju svaku moju suzu zbog čega je potekla. Da li danas imaš posljedice zbog svog braka? Pa trpim posljedice finansijske prirode. Šta to znači finansijske prirode? Pa to znači, iako je ta neka priča između nas gotova, da neke druge stvari još uvek idu po mojoj grbači, znaš. To je to da ja jako lepo zarađujem, a ja nemam priliku da, na primjer, uživam u toj svojoj lepoj zaradi, zato što ja sam prosto plaćam dugove svog bivšeg supruga. I to jako lepe cifre mesečno dajem na to. A jel ti pomaže neko u tome, jel? Moji roditelji su mi uvek pomagali, uvek su bili tu za mene, moja braća takođe. Kakvi dugovi, Vanja? Pa dugovi, Stefane, mislim, svi znamo da je dug najgori drug. Nekad se može čovjek zanese pa misli da mu je neki luksuz malo više dostupan nego što može da iznese, pa to ode po tuđoj grbači. A meni sad ništa nije jasno to. Meni, znaš šta nije jasno? Ti kažeš završili smo brak,
Ništa, sve je završeno, ti si otišla iz te kuće, danas si zaljubljena, danas si srećna, sve to. Tako je. A sad mi se vraćaš, kažeš njegovo. Kako je sad Pa njegovo... ti veze imaš sa tim i... Pa imam veze jer kad te onako iz nebuha iznenadi, na primjer, neka kancelarija izvršitelja, recimo, gde tebi dođe da će tebi skidati s plate, na primjer, sad ajde da ne pričam koliko, ali ozbiljno veliku cifru, znači pričamo o cifri od skoro 6-0, ako me razumeš. Dobro. A ti pozoveš čoveka s kojim si delio život i on ti na to kaže mene to ne zanima, ja sam isto naše dugove plaćao. Mislim, izmišljene naše dugove. Ti se onda pitaš, čoveče, pa s kim sam ja prošla 15 godina života kad on, znači, nema osjećaj da treba da učestvuje u školovanju svoje ćerke, kad on nema osjećaj toga da sam ja izopštila svoj život i da sam napustila sve što smo zajedno gradili i krenula život u 40. godini iz početka i na kraju krajeva kad on smatra da sam ja dužna da bilo šta njegovo plaćam iz prošlosti. Da li si ti pokušala jednog trenutka da stupiš u kontakt sa njim? Jesam. Posle toga? Čak sam otišla korak dalje i pustila sam čak i Kemišu poruku. Šta si dobila kao odgovor? Nisam dobila nikakav odgovor. Ja sam se stvarno čoveku ljubazno izvinula u poruci, žao mi je što vas mešam, oni zaista nisu dužni da ih mešam u te stvari, ali prosto sam želela jer sam kod tog čoveka, bivšeg supruga, blokirana svuda, znači od momenta kad mu je saopšteno da je to iznos taj, da mi moramo se dogovorimo kako ćemo dinamika vraćanja toga da bude. On je mene blokirao i na Instagramu, i na Whatsappu, i na Viberu, i na pozivu. Ja ne mogu da, ne daj Bože nešto s decom sutra, ja ne mogu da dođem do njega, ja moram bukvalno ga zovem s nekog drugog broja da bi ga dobila. Da li dobijaš alimentaciju? Dobijam, to stvarno ne mogu da kažem, dobijam alimentaciju simboličnu alimentaciju, ko što svaki prosječan građanin ove zemlje plaća, to nije ništa wow. Je li ono koliko zakon pripisuje ili dobijaš više od toga? Onoliko koliko zakon, mislim šta je zakon, ja dobijam da kažem, to je, mislim, nešto... Zakon na osnovu njegove plate. Tako je. Pa mislim, mi smo se tu nešto dogovorili. Ja sam stvarno, mi smo imali, moram da kažem, sporazuman razvod braka. Sve smo seli, sve smo se dogovorili, nije bilo iznošenja nikakvih prljavog veša i tako dalje. Meni je to stvarno katastrofa kad ljudi rade. Mi smo se oko svega zaista lepo dogovorili. Starateljstvo je, ponovit ću, moje. Alimentacija je tolika kolika jeste. Tako da, eto, mislim, to je u principu toliko o tome. Malo prije si mi napomenula da si danas srećna i da si danas zaljubljena, da si voljena. Yes. Da li prvi put u životu osjećaš da si voljena? Da. Prvi put? Prvi put. Znači, prvi put si osjetila da si voljena u svojih 30... 40 godina. 40 godina. Tako je, prvi put. I to jedna baš iskonska spoznaja ljubavi na svim nivoima, kad je nekom bitno od toga da li si gladan, da li ti je hladno, da li ljubavi tu ti nije dobro ofarbano, evo, hoćeš ja da ti... On je... Znači, moj partner s kojim ja sad i živim... Jel se osjećaš ti danas kao žena? Da, veoma. Da, baš. Po prvi put? Po prvi put, da. I voliš? I volim. I voljena sam. Jel ti žao što se nisi ranije razvela? Hoćeš da kažem istinu ili da te lažem? Žao mi je. Ali nekako ja verujem da sve u životu se dešava sa razlogom i tajming nekako ne možemo mi da odredimo, to onaj gore verovatno određuje. Tako da sve u životu što mi se desilo se baš tako, zato što je tako trebalo. Mi možemo da vidimo na tvom Instagram profilu kako ti često izbacuješ vaše zajedničke fotografije. Ti to ne kriješ? Ne krijem, da. Da. Što misliš, da li je to video tvoj bivši suprug, tvoj bivši svekar? Vidjeli su sigurno, pa mislim sad, pošto smo blokirani, ne znam da li su vidjeli, ali šalu na stranu, pa vide, Je li istina da se ne pratiš na Instagramu sa Zoricom? Ne pratim se više. Zašto? Pa ne znam. Blokirana si? Da. Ko je koga blokirao? Ona mene. Ona tebe? Da. Zašto? Pa ne znam. Jer možda povežeš nešto? A mogu da povežem jedan događaj u kom opet kažem neću pričati, desio se prošlog leta, ali zaista to su već neke stvari koje uključuju i moju decu. Kakav događaj? Mi sad možemo pomislimo sve i svašta. I ja sada sa novinarske strane mogu sve i svašta da pomislim. Ja to znam, ali imam pravo da ne kažem. Imaš.
Ja potpuno imam Neću slobodu pričati da o tome. pitam. Ovako, reći ću samo ovako. Oni su ljudi prosto koji su zamolili da ih mi ne mešamo u svoje sukobe, u svoje svađe, svoje intrige. Umešani su bili, s moje strane opet ja sam ih kontaktirala, njima je možda toga u tom momentu, nisu shvatili možda ozbiljnost te situacije, dovde im je bilo, rešili su to tako što su me blokirali i to je to. Mirna kuća, niko nikog ništa... Je li to ljudski? Nije, ali pođimo od toga da... Je li iz opravdanih razloga to urađeno? Nije, Stefane. Logično je valjda, krenimo od toga da ja nisam dobila poziv od njih da me pitaju kako sam. Pa ja onda samim tim ne očekujem ni bilo kakvu vrstu razumevanja i podrške, ako me razumeš. Možda te pozovu posle ove emisije, pa sednete zajedno da ručate. Znajući, pa mislim, znaš kako... Kako bi reagovala kada bi seli, kada bi seli svi zajedno da ručate? Da dobiješ poziv od njih? Pa ja bi se videla. Otišla bi? Da. Ako ništa, zato što mislim da dugujemo jedni drugima, eto, taj jedan razgovor. Ali ti stalo do njih ili zbog dece? Znaš što kad kažu zbog dece, naravno. A i lično mi je stalo do njih, zato što, opet kažem, ja sam sa njima provela 1,5 deceniju, mnogo se dobro poznajemo, ja stvarno njih znam u dušu, znam kakvi su ljudi, oni su dobri ljudi na kraju dana, zaista. Ja sam ovo danas pričala, Zorica će me razumeti kada kažem ovu rečenicu. Ja sam ovo danas pričala na ličnoj osnovi šta ja i kako se ja, to je što bi ona rekla naš lični odnos. Smatram da nisam rekla ništa loše o njima, niti sam ih na bilo koji način indisponirala kao ljude, naprotiv, ali da nisu ispali fair prema meni, brate mili, nisu. I to je to. I da, mislim, ovo je stvarno prvi i poslednji put da ću ja bilo gde pričati o ovome. Izvini, Vanja. Zato želim, hvala ti na tome. To je bio neka moja prilika da kažem svoju stranu. Ali sada se setih jednog pitanja. Razmišljam da nisam nešto preskočio da te pitam, ali čini mi se da jesam jedno pitanje. Zašto tvoja majka nije reagovala u svim tim trenucima kada si to prolazila, preživljavala? Zašto tvoja majka nije imala odnos sa Zoricom? U narodu se kaže prijateljski odnos. Pa za to smo stvarno, Izvini što te vraćam, ali ne, za to jesmo krivi, moj bivši muž i ja, jer na početku braka, mislim, kao i je li voljela Zorica tvoju majku? Oni su se, nije nikog tu iskreno voleo, ali u početku su se jako lepo slagale i meni je Zorica stvarno u par navrata rekla da su se onaj Kemiš jako radovali što će napokon da imaju prijatelje koji su i intelektualci, i ljudi s kojima mogu malo i da posede. Ono što njima bilo bitno. Pa nije njima to bilo bitno, nisu oni to gledali. Mene će sad gledalci pogrešno shvate za onu korist. Ja opet kažem, Zorica ako može nešto da ima win-win situaciju, da nešto bude i eventualno ljubavni odnos, ali da, eto, ne mora on baš da bude siroma, da ga ona istržava. Ja sam više mislila na to, da nije, razumeš, ta neka priča. Ali ajde, nema veze. Imali su lep odnos, Đorđe i ja smo krivi, pardon, što taj odnos nije zaživeo, jer smo ih mi smo ih uvlačili konstantno u te naše odnose i sve ljudima je prekipelo i posvađali su se i kraj priče. Vanja, velika ljubav, ti to ne kriješ i prosto on ima brak iza sebe i ti i 2 dece ima iz prvog braka i ti. Vi živite danas zajedno. Tako je. U njegovoj porodičnoj kući. Tako je. Si verena? Pa, nema još prstena, očekujem ga uskoro. Neću baciti, obećavam. Hoćeš praviti svadbu ovaj put? Ja bih voljela. Meni je od uvijek bila velika želja. Nema veze što sam već, što bi rekli, matora koka. Ali dobro, i nisam toliko, mislim, 40 godina, osjećam se da nikad bolje nisam se ni osjećala iznutra, a opet kad se iznutra osjećaš, to se vidi iz polja. Na početku si samom rekla da vidiš sebe negde kao da sediš sa svojim dekom i da razgovaraš. Jest. I ja bih voljela da baš on bude moj dek. Jest. Jest? Da. Mnogo bih voljela, zaista. A sad sam počeo kao Vesna Dedić, jest? Pozdrav za Vesnu Dedić, ali me asociralo u ovom trenutku da to kažem. Jest. Hteo sam da te pitam, to se vidi na tebi, zadovoljna si, srećna i ispunjena? Jes, zaista, kao nikad. Da li planirate možda potomstvo? Pa, to je onako malo sad možda i prebrzo i možda i nije dobar tajming za to, ali mislim, nikad reci nikad. Ja ne volim ni za što da kažem ne, pa da se
Ali opet ispunjeni smo, ima on 2 ćerke, imam ja 2 dece, sina i ćerku, mi već decu imamo, tako da nije neophodno. Vanja, skoro 2 godine si u high produkciji i zaista mi znamo na televiziji i u produkciji tvoj rad i znamo na koji način ti radiš i kako radiš. I negde daću sebi za pravo da kažem ono što si malo pre rekla, ja sam rođena za ovaj posao, što si često, ti si divan kolega. I zaista vidi se ljubav prema novinarstvu. I vidi se da ti voliš taj posao, prosto da si posvećen na tom poslu i nekako ga radiš kako treba. Ovo ti ne laskam, ovo tako i negde i jeste. Jesi ti zamišljala ovako rad na televiziji? Nisam mogla da zamislim ovakav rad, jer kad, radiš ovde kod nas, sad mi koji radimo to znamo. Znaš, nekad se zapitaš, radila sam svakakve poslove, nekad se zapitaš, čoveče, ja radim i stvarno me plaćaju za ovo što radim, a ja uživam u tome što radim. Jer mi smo zaista kolektiv, znači naš direktor je skupio jednu ekipu ljudi koji smo zaista svi kao jedna velika porodica i mi svi znamo koliko se zapravo stvarno samo rad ceni ovde. Znači nama je direktor postao ta neka načela postavio tako. Naravno, naša televizija na čelu sa našom urednicom Ivom Milićević, koja takođe nije neko ko će da ti gleda kroz prste neradnicima i tako dalje. Tako da, mnogi su se ovde pročarlijali i otišli dalje, jer prosto shvatili su da ovde mora da se radi. Šta je tebi televizija donela? Meni je televizija donela prvo poznanstvo sa svima vama. To mi je negde stvarno onako u srcu jedna jako bitna stavka. Jer nekako svi smo zajedno, prolazili ste svi zajedno i sa mnom kroz teške trenutke. U mnogo slučajeva, ako ne i u najvećim slučajevima, ste mi bili rame za plakanje i lepa reč, što je važno. Sad ću da plačem na kraju emisije, ne mogu da verujem. To mi je nekako najbitnije i naravno svo znanje koje sam stekla ovde i naravno podrška mog dragog direktora, jer znate, ne bi da me neko shvati pogrešno, ne znam koliko bi se sigurno negde osjećala nakon razvoda da radim kao što se osjećam na ovoj televiziji. Pametnom dovoljno. Lepo si ti to rekla, Vanja. Hvala ste. Lepo si to rekla i apsolutno prepisat ću to od tebe i slažem se i evo i ovim putem javno pozdravljam sve moje kolege na televiziji. Vanja, nekako dođe smo do samog kraja. Mislim da smo se lepo ispričali. Ovo je po prvi put negde neka tvoja vrsta životne ispovesti. Rekla si koliko si mogla, odgovarala si na pitanja na koja si mogla, odgovarala si na pitanja nesvakidašnja. I mislim da će sada ljudi da to upoznaju malo iz nekog drugog ugla. Ne mislim nego hoće sigurno. Te bit će i oni koji ne misle isto kao ti. Tako je. Ali i jedno i drugo je dobro. Ne mogu svi ne da te vole. Tako je. Je li tako? Niti je to dobro. Da. Na samom početku sam ti rekao da ću ti postaviti jedno pitanje za kraj, a to ću učiniti sada. Negde se nameće to pitanje često kod specifičnih situacija životnih priča, u ovom slučaju kada je u pitanju tvoja životna priča. U čijim rukama je tvoj kanap sudbine? Apsolutno samo mojim. Je li tako od uvek? Nije. U čijim je bio? Kanap sudbine nije od uvek bio u mojim rukama. Mnogi su se s njim dodavali tokom mog života i odlučivali šta je za mene dobro, šta nije dobro, ali ja sam jedna danas ponosna žena koja može da kaže da kanap držim isključivo ja i više ga nikad nikome neću prepustiti. Vanja, veliko ti hvala što si večeras sedela preko puta mene, što si odgovarala na moja pitanja, što si negde ispričala istinu i tvoju stranu priče. Hvala ti na tome što sam ja imao tu čast da po prvi put se javno eksponiraš i govoriš na određene teme i to baš u mojoj emisiji i na našoj televiziji. Meni je bila velika čast i zadovoljstvo da sednem preko puta tebe, da iskoristim priliku da kažem da si ti jedan veliki i ozbiljan profesionalac i da sam imala tu čast da sedim na mestu gde su sedeli mnogi ljudi koji si ugostio, tako da, eto, drago mi je da si to baš bio ti, prvi i poslednji put. Veliko ti hvala na tome. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili uz emisiju Pretres. Pozdrav Divna Vodi kao prijatelju emisije. Čitajte naš portal hypetv.rs i zapratite nas na društvenim mrežama. Hvala kolegama koji su iza kamere, koji su
također učestvovali u svemu ovome, da ova emisija, kao i prethodne i naredne, izgledaju baš ovako. Ostanite i dalje uz najbolju Hype televiziju. Pozdrav iz studija 1 Hype televizije. I ovo je bila priča bivše i jedine snajke Zorice Bruzlik. Ovo je bila priča Vanje Tutić. Doviđenja.